Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i dobrodošli u 59. izdanje vašeg i našeg omiljenog podcasta Pod kapicom. Danas imamo baš ekskluzivnog gosta, čoveka koji je bio dvostruki olimpijski šampion, bio i svetski šampion, čoveka koji je kasnije kao trener nesebično prenosio svoje znanje i uticao i tekako na razvoj generacija koje su nastavile taj trend osvajanja najvećih odličija sa najvećih takmičenja. Ovom prilikom želim da se zahvalim i prijatelju koji je pomogao da stupimo u kontakt sa velikanom ove igre, i to je Sari meni pokazatelj da se podcast prati i da oni koji su neposredni akteri, što igrači, što treneri, veruju u nas i pomožu nam da realizacija podcasta bude uspešnija i nekako na taj način daju pečat onoga što mi radimo i prepoznaju da je situaciju u kojoj se nalazimo, tačnije situaciju u kojoj mogu da kažu nešto, je možda i najbolje kada tumačimo sve ono što radimo i što sam podcast sam po sebi donosi. Saro, ajde sad tebi prepuštam mikrofon i molio bih te da predstaviš zvanično našeg gosta pa da krenemo u ovaj, verujem, interesantan razgovor. Zdravo Pavle, ništa ne bih dodala u ovoj najavi i mislim da svim ljubiteljima i vaterpola i ljudi koji prate ovaj sport je dovoljno da kažem vaše ime i prezime. Sa nama u studiju na kraju univerzuma je Dragan Andrić. Dobar dan, dobrodošli, i evo prvo pitanje, kako se osjećate u ovom našem studiju na kraju univerzuma? Dobar dan, gledao sam dosta podcasta koje ste radili, na veliko zadovoljstvo moje da se o vaterpolu toliko priča, dali ste baš dosta prostora i uživanje pravo biti ovde. Dragane, hvala još jednom na izvojenom vremenu. Pre nego što vas vratim u detinjstvo, ali zanime prvo šta danas radi Dragan Andrić, pošto znam da niste jedan, da nisi u stvari, ajde, dogovorili smo se bude na ti, da jedno vreme, pa jedno podužu vreme nisi više aktivan u vaterpolu. Čim je Dragan danas bavi, gde živi, šta radi? Ostao sam da živim u Atini, gde sam bio trener reprezentacije Grčke. To je bio moj zadnji ugovor, zaključno sa olimpijadom 2012. u Londonu, i od tada živim, nastavio sam da živim bez vaterpola, može se živjeti bez vaterpola, i oženjen sam sa Ruskinjom koja ima grčko državljanstvo i to je naša kuća tamo u Atini. Predivna klima, more, mogu da plivam u moru, mnogo mi je nekako interesantnije u moru da plivam nego u bazenu. Nama vaterpolistima plivanje sigurno nije najdraža disciplina, tako da, pogotovo ne u bazenu od zida do zida, tako da mi more predstavlja veliko zadovoljstvo. Radio sam nešto, bilo je dobar moment u Grčkoj posle krize 2008. Cene stanova, i malo sam sa svojim suprugom se probao oko kupovine i sređivanja stanova, i ispalo je da dobro funkcionišemo kao dizajneri, nikad nismo ni pretpostavili da imamo tog nekog talenta, i zadovoljstvo nam je bilo, mi smo se to malo igrali, a ispalo da možda bude i dosta unosno, tako da to je to. Vraćamo se u detinjstvo. Dragane, rođen si u Dubrovniku. Pre samog plivanja i kasnije vaterpola, da li je bilo neko interesovanje za neki drugi sport, da to nije bio vaterpolo, ili vaterpolo bio prvi i jedini izbor u sportu? Pa što se tiče treniranja, bio sam vaterpolo. Što se tiče interesovanja, sve sportove sam gledao, nije bilo sporta na televiziji koji nisam gledao, navio za naše timove, za naše reprezentacije. Sećam se Manile 78. na primjer, košarkaške reprezentacije, kako je to radost bila, kako sam ja kao klinac tada još uvek skakao, i mislim, to je samo eto jedan primer. Ali što tiče plivanja i vaterpola, ja sam rođen u Dubrovniku, pa malo smo bili tamo, možda
5-6 godina onda smo prešli u Beograd, ali smo svako leto bili u Dubrovniku kod dede moga po mesec i po dva i tamo sam naučio da plivam i dobro da plivam, a po rođenju sam imao deformitet leve noge i noga mi je kraća za 5 cm, tako da je i po preporuci doktora bilo dobro da plivam. Počeo sam na difu starom da plivam, on mi je to brzo dosadilo. Video sam na televiziji naravno tu igru sa loptom u bazenu i onda sam prešao na Banjicu kada se otvorila 73. godine i eto, to je dalje, što kaže, istorija. Da. A kako pamtiš još to detinjstvo, to rano detinjstvo u Dubrovniku, osim mora koje je neizbežno, da li si poželeo eto, da bude nešto drugo? Eto, ne pričao si o Manili sad, da li si poželeo da možda neki drugi sport ima onako veći uticaj na tvoj život? Ne. Znaš šta, ja kažem ti s tom nogom, ja hodam, trčim, mogu da, sve sam mogao, ali ipak nisam, ja mogu na primjer da igram fudbal ili košarku, razumeš, tako da u vodi, šta znam, možda neke pokrete koje sam sam naučio da radim, možda su čak i uzrokovane time, a da su mi je posle ispalo čak i dobro, tako da, ne, osim, kažem, baš ono, dosta praćenja sporta, svih mogućih sportova, što se tiče samog treniranja, samo je vaterpolo bio. To će poslije jedan segment, pošto smo pričali pre emisije, jedan segment posebno na sportove koje pratiš. A kaži mi, vaterpolo, koliko znam, si 11 godina ili tako si počeo, ili to kasno ili je to nešto optimalno za dete da si 11 godina krene da se bavi sportom? Pa ne znam. Mislim da je to možda individualno. Mislim da se sada čak ranije kreće. Sada treneri insistiraju, ja mislim da ranije deca krenu. Nije loše u svakom slučaju da se možda prvo vatreno krene sa plivanjem, da se savladio ti stilovi dok si još onako nejaki i mlađi. Ja za to nešto malo, što sam rekao, plivanje možda sa 10 godina, na banji se 17. U mom slučaju i u slučaju mnogih iz moje generacije se pokazalo da to nema velike razlike, da li je to 8, 7, 11, tako. Nakon Dubrovnika dolazite u Beograd, u tom trenutku Novi Beograd, treninzi na Banjici. Negde sam pročitala da je veliku podršku davao vama otac, da vas je vozio na treninge. Kako pamtite taj period? Pa da, on da nije bilo njega, teško da bi ja mogao da stignem, da kad mi završi škola, ova popodnevna smena u 6:30, da ja stignem na bazenu 7 sati na treninge, a da ti kasniš na treninge, to nema šanse, bar u vaterpolu, ali pretpostavljam i ostalim sportovima, tako da on je žrtvovao 8 godina svog života da svako večer bude na Banjici, a ne pred televizorom ili gde već sa drugarima, sa suprugom, s mojom mamom, tako da bez te njegove žrtve ne bi bilo izvodljivo tehnički da ja to se bavim tim sportom, tako da naravno svugde sam isticao da sam mu vrlo zahvalan i da takva žrtva stvarno je velika. Daleko je to, 14 km od mog stana do Banjice. Leti kad smo imali dva treninga dnevno, onda sam išao autobusom, jedan autobus, drugi autobus. Jednom sam čak probao i biciklom ili dva puta da odem na trening i tako. Je, Dragane, priča mi je Anto Vasović da, i rekao je ovde u podcastu, da je tata zaslužan što i on počeo se baviti vaterpolom. Tako da je išao je sa vama zajedno trening i neko si njemu na taj način, eto, vaterpolo urezao, igrali ste kasnije zajedno i on je poput tebe takođe napravio veliku karijeru. Da, moji su se družili sa roditeljima Anta i Jugoslava Vasovića i mi smo se družili, sećam se kako smo se igrali kao klinici tamo, po njihovom stanu se jurili i tako, i onda je spontano verovatno došlo do toga da i oni odluče, i onda ih moj otac vodio, i Anta i Jugoslava, bar neko vreme. Njegov otac je bio, to se sećam, i majka,
kao i moj otac, ali na fanatici što se tiče utakmice i ono u tim juniorskim i ovaj mlađim kategorijama, sećam se njegovog oca kako je vikao na tribinama, kako je i vikao na sudije i tako. Ovaj ima tih nekih flashbackova iz detinjstva, tih nekih momenata. Da li je tačno da ste posle položenog vozačkog ispita celu stipendiju trošili na benzin? Da, to sam ja negde pročitao skoro. To mi je poslao neki isečak iz neke novine iz tog doba. Sad ne mogu da sećam, to mi deluje malo možda preterano. Možda mi tada to izgledalo kao da je to puno, pa onda, ali ovo je sigurno, mislim, ono, dva puta dnevno otići ujutro, uveče, tamo vamo, sigurno da je velika stavka bio benzin. Jeste. Ali dobro, sigurno i ono velika, onako, mladom čoveku kad sedne prvi put u automobil, sigurno onako pričinjava jedno veliko zadovoljstvo, pa zbog toga možda si zaboravio na taj moment da je bila velika potrošnja. Zaboravio sam, ali imao sam 100 jadina jednog onog specijal od mog oca i on je dugo godina naranđasti jedan i on je bio moj zaštitni znak. Ja, znaš što je mi interesantno? Mislim da je bilo još momaka tako iz blokova koji su igrali vaterpolo i tako i dolazili su onako veliki put su prevaljivali da bi igrali vaterpolo. Goran Rađenović je zgradi pored mene bio odrastao, Igor Milanović je iz 28. bloka, čini mi se. Evo rekli smo sad Jugoslavi, Anto Vasović, sigurno tu ima još dosta deca. Banjica je bila vrlo privlačna, puno ono baš epicentar naravno vaterpola u Beogradu i dosta deca dolazile iz svih krajeva Beograda. Dragane, sad i ove nove generacije stalno to apostrofiramo kako su trenirali u teškim uslovima, hladnim bazenima, ništa se nije razlikuo ni taj period i tvoja generacija takođe isto trenirala u hladnim bazenima, bilo je mnogo odricanja kako bi se došlo do nekog cilja. Kako gledaš sada na taj period? Šta si očekivao od sporta? Šta ti je asocijacija sada na to neko vreme, na neko vreme odrastanja? Šta si očekivao od sporta pre svega u tom periodu? Pa sigurno da nisam očekivao neke dobrobiti finansijske, tako to sigurno to nama nikome nije bio osnovni cilj bavljanja sportom, nego druženje, takmičenje, pobede. Ja volim sve u svemu da pobeđem, sad da igramo karte, ja bih volio i vrlo bi mi značilo i teško bi mi palo da igramo karte i monopoli, ne znam sve šta, tako da je to sport najbolji način da se ta želja za dokazivanjem, za natjecanjem, za takmičenjem da se ispoljava i treninzi su nam kakvi god, koliko god teško bili i u kakvim uslovima da su bili, da su se održavali, smo odrađivali to jer smo imali veliku želju za svim tim takmičenjima i bavljenjem sportom. Bilo bi dobro kada bi naše gledalce, ali i nas dvoje definitivno se podsjetili, ko su bili ti saigrači sa kojima ste počeli u Partizanu? Juniorska priča, da. Pa, bili su par njih koji su otišli u Ameriku. Aha. U jednom momentu, znači Ognjen Kurajica, Viktor Pušić, Vukan Ružić, oni su, ja sam prošao sa njima sve kategorije, ušli smo u prvi tim u isto vreme i zakucali su i na vrata reprezentacije i onda su sva trojica otišli 82. godine, znači imali su 20, 21, 22 godine, otišli su u Ameriku da studiraju preko vaterpola i ostali su svi oni u Americi, uspešni su poslovni ljudi, znači njih trojica, Igor Milanović je stari, mlađi 3 godine od mene, tako da je on u juniorima smo igrali zajedno. Šoštar je 2 godine mlađi, isto tako u juniorima. Partizan je i ono dovodio igrače sa strane u početku, a posle je počeo se puno veliki akcenat daje na mlađim kategorijama i sećam, mi smo 79. uzeli prvenstvo, juniorsko prvenstvo Jugoslavije
i posle više godina bez, ili možda, ne znam, ne sjećam se da li možda to bilo čak i prvo ili možda još neko pre nas, ali neke godine su prošle pre toga, mi smo osvojili juniorsko prvenstvo i onda 5 godina za redom smo, bar sam ja bio tu i sećam se tih 5 godina, posle su nastavili i Igor, pošto su mlađi pa igra još koju godinu i tako, ali tu se neki temelj vaterpolo škole Partizana postavio. Ante Vasović posle koga da ne zaboravim, što smo igrali još isto u juniorima, Jugoslavije mlađi nešto, Goran Tanasković, on je sad u Australiji, on isto došao do vrata reprezentacije i tako jedno, svi se družimo i dalje i čujemo se i eto. Da, to je najvrednije. A opet sačekali su vas generaciju stari igrači poput Ratka Rudića, Siniše Belemarića, imali ste od koga da učite? Da, to je posebna priča. Ja se sećam, znači 73. sam počeo da treniram, 75. je bilo, 75. i 6. ja mislim da 5. bio finalni turnir Kupa šampiona u Beogradu i tu se uzela ta šesta titula prvaka Evrope i delili su nam zastavice crno-bele od papira, tako da kad se završila utakmica, ja imam i dan danas negde, to moj otac sve čuva, na onim belim poljima potpise svih igrača koji su bili u sastavu. Tu je Mirko Sandić, Sofijanić, Belamarić, Rudić, Manojlović i golman Marković, Miša Marković, Avramović, Vuković, da ne znam, sigurno sam zaboravio nekoga. I to je meni bilo, mislim, ta zastavica mi je stajala u mom armaru i posle 4 godine sam ja igrao sa mnogima od njih. Sa 17 godina sam ušao prvi tim Partizana i imao sam sreću da nikad nisam sedao na klupi da čekam svoju šansu, nego sam od prvih utakmica sam već igrao u prvoj postavi i igrao baš sa njima, znači nisam ih gledao, nego igrao sa njima. I to je bilo svakom slučaju posebno iskustvo i vrlo značajno i za mene i za, mislim, već sam pomenuo Kurajica, Pušić, ovi svi smo ušli zajedno, a 4-5, desila se neka, da kažem, ponosmena generacije, jer nikad u Partizan, ja mislim, nije ušlo od jedan put 4-5 juniora u isto vreme i da budu u sastavu. Ali tu bio i Manojlović, Predrag i Nenad i Ratko i Belamarić. I mi smo učili od njih, naravno, tu je bilo ono, znalo se ko nosi lopte, ko može nešto da kaže, a da ga se ne pita, ako te ne pita neko ništa, ti samo ćutiš, gledaš, upijaš i tako. Mislim, hijerarhija i neko to znanje da poštujemo starije, to je bilo vrlo izraženo i ne znam kako je sada, ali s obzirom da rezultati pokazuju da smo na dobrom putu, pretpostavljam da je dalje tako, ne verujem da možda bude, a da nije tako, da se ne zna ko je tu najstarije, ko je najmlađi. Dragane, slušam priču i samo je prebacimo u današnje vreme, mnogo toga se poklapa. Da, da. Stvarno, evo, slušam ovo i baš ima poklapanje dosta. Da, da. Očigledno da postoji nešto što je onako neko nasleđe koje je postavljeno, pa eto, i u tvoje vreme, da ove mlađe generacije to upijaju i da oni najbolji, najuporniji, koji su odani sportu i nekim svojim ciljevima, vrednuju te stvari koje si ti nekad kao mladi igrač. Da, ja kažem, ne znam kako je sada, ali po rezultatima mislim da je to isto, jer ne može to, mislim da ne može drugčije. A kaži mi, treneri koji su oblikovali i tebe i tvoju generaciju, kako ti je uspomene nosiš na njih i ko je možda imao najveći uticaj da ti sam postaneš trener nakon završetka igračke karijere? Pa fantastičnih ljudi je to bilo, prvo počevši od Makse našeg, koji nam je bio trener u tim pionirima.
koji je nažalost skoro umro. Igor mi je baš pričao kako su oni svi su bili na njegovoj sahrani u Gornjem Milanovcu i da je to baš onako bio jedan posebna atmosfera na toj sahrani, što su svi oni bili, oni su nosili njegov kovčeg i svima nam je Maksa ostao u najboljim sećanjima. Posle toga Šajl Mihajlo Šaca, koji je tu bio s nama juniorima, kadetima, koji je isto nažalost pokojni. Onda Ljuba Mečkić, koji još uvek živi. Da. Ja volim kad dođem u Beograd da se čujem s njim, ako je moguće da se vidimo. I ja se nadam da će biti u podcastu gost, treba da ga zovem i nadam se će pristati. Da, da, puno je on veliki pečat i ostavio sa većinom svih nas, dosta generacija on tu radio. Bio je trener uspošen u inostranstvu i mislim sigurno sa Peskarom uzeo kup šampiona, tako da nije radio samo sa mlađim kategorijama. Volim da se vidim sa Ljubom. Posle toga sam prešao, da kažem, u ruke Bate Orlića. Uh-huh. On je, pretpostavljam da su vam mnogi rekli, mislim da je on institucija našeg vaterpola jugoslovenskog. Je li on vrh piramide? On mislim da je vrh piramide, on je postavio temelje. Kad mene pitaju u inostranstvu kako to je mala zemlja, pa rezultati u svim, tako reći, jakim sportovima, ja im kažem da ono što smo imali, da nije baš u svim takva neka linija konstantna. U vaterpolu smo imali Vlaha Orlića, u košarci profesora Aleksandra Nikolića i njih dvojica mislim da su postavili temelje ta dva sporta. U rukometu smo imali mi zlatne medalje, ženski i muški, pa onda neki period bez, pa onda opet nešto se pojavi, ali mislim da bez ovog temelja, da ovaj temelj koji su oni postavili i rada i škole, i ophođenja, i mi smo imali naravno raznih predsednika saveza, Partizanu, isto ljudi koji su bili predsednici, neki su bili političari, neki biznismeni, oni su, njihova uloga nije bila da oni odlučuju i da prave politiku kluba, oni su samo bili logistika za ono što je nama bilo potrebno. I treneri su u biti vodili glavnu reč. I mislim da to i u košarci, i zbog toga imamo te rezultate, ja mislim, u ta dva sporta. Sad odbojka nešto mlađa u smislu, kasnije su počeli da prave rezultate od toga što smo imali, ali Bata Orlić je postavio temelje. Sad neki kažu ovakav trener, onakav trener, on nije, njegova figura nije samo pitanje kakav je trener bio, nego kakav je menadžer, kakav je neko koji je mogao da osmisli model taj koji dan danas, ja mislim, daje rezultate. Uh-huh. Vaterpolisti su bili veoma popularni u gradu. Koliko je teško bilo uskladiti treninge i izlaske? Da li vam je ta popularnost prijela ili vam je možda čak i odmagalo u nekim trenucima? Pa nije moglo da odmaže, ipak je to neka potvrda da ono što radimo, da radimo dobro i da ljudima to znači i prepoznaju sve to. Dobro, opet nikad vaterpolo nije bio kao što su fudbaleri, košarkaši, tako da sigurno smo imali neki manji deo svega toga i samim tim onda nam je bilo još značajnije. A izlaz je, naravno, kao i svi mladi ljudi smo izlazili, i ja sam to puno puta posle ponavljao mojim igračima kad sam ja bio trener njima u Španiji, sam počeo posle u Grčkoj. Dao sam to kao dobar primer u smislu koliko smo bili posvećeni, koliko smo bili spremni na sve. Dosta puta su mi direktno iz noćnog života išli na treninge, jer je bilo u 9 sati na Banjici trening, i te treninge smo odrađivali bolje nego da smo spavali, da ne bi slučajno neko pomislio da nismo spavali. I onda nas je to još više čeličilo, i onda kad izguraš tako nešto, nekad se desilo da to možda bude i par dana, mislim da te to samo čeliči, i onda kad dođe neke teške trenuci, ti kažeš ne može niko ništa, ne mogu da pustim nikome, šta smo mi sve prošli,
Eto, ima tu još ću vam pričati o tim, tom baš segmentu. Ne puštamo nikom i tako. Ja da čekam da čujem. I opet se, Dragane, ništa se nije promenilo, da znaš, opet u odnosu na taj period. Da. I dalje izlazi. I dalje. I dalje izlazi. Pa, dobro, mislim, to je normalno. Zato sam jer krenuo od toga da, kao i svi mladi ljudi, mi smo izlazili, ne možemo da se menja. A jesi bio tolerantan kao trener u tom segmentu? Pa nisu bili toleranti ni ovi što prema tebi, prema nama, tako zato sam rekao da smo radili bolje nego da ne pomisle slučajno nešto, tako da tu nema tolerancije. Da, dobro. Aj, pričat ćemo još tome. Dragane, 10 godina u Partizanu, tako? 10 godina... 20? Pričamo ovaj, pričamo o prvom timu, tako. Anto mi je rekao jednu zanimljivu stvar, kaže... pre i posle nas se osvaja Liga šampiona. Kaže se, za naše vreme nije. Da. E sad, kaži mi, šta je, pričao si, to se negde opet čitao, moguće baš tom intervju koji si dobio, da ovaj, je bilo mnogo i odlazak u to vreme, da si ti iz generacije u suštini najduži ostao u Partizanu. Niste imali tu vrstu kontinuiteta u smislu da je tim igrao nekom duže vremenskom periodu zajedno. Da li je to možda razlog što nije bilo neke evropske titule, što je bilo negde u duhu Partizana? A bilo je sigurno domaćih trofeja, pa aj kaži mi šta pamtiš ovaj, od tih domaćih trofeja i šta je razlog što nije bilo uspeha na međunarodnoj sceni? Da. Prvo ovo što sam rekao, znači mi smo te 79. napravljena neka polusmena generacija, naš 4-5 je ušlo u prvi tim Partizana i tu negde je napravljen i dugogodišnji plan, Bate je napravio plan da se za 10 godina ponovo osvoji Kup šampiona, znači to treba bude negde 88. 87. 88. A moram da kažem nešto, ovo što si mi pitao za koje najviše uticao kao trener. Ja sam kroz pionirske, kadetske, juniorske i u juniorske reprezentacije stalno sam igrao sidraš. I onda kad sam ulazio u prvi tim, Bate mi je rekao, kaže, to više, to je gotovo, nećeš više da igraš tu poziciju. Ja sam počeo da igram za prvi tim Partizana, znači sve do tada sam igrao centra i onda jedan put ja počinjem da igram vanjskog i počinjem da igram utakmice od početka. I opet interesantno, ja mislim, ne znam da li ima, sigurno da ima, ali to je retko, znači u Partizanu sam igrao levu stranu, u reprezentaciji sam igrao desnu stranu, u juniorima to centra, znači jedino golman nisam bio, osim možda na trenizima nekim, ali ono kad se igram, ali eto, to je, znači, što se tiče Bate. E sad, taj plan što je stvoren, osim rezultata finalnog, sve ostalo je određeno kako treba. Mi smo imali najjaču ekipu za osvajanje 87. i 8. Po imenima, znači, mi smo osvojili Seul 88. i u Kupu šampiona te sezone smo igrali Rađenović, Gočanin, Šoštar, Igor, i ja, znači nas petorica koji smo osvojili olimpijadu, bio je i Roje tu koji nije bio stalno uz reprezentaciju i išao na neka takmičenja, mislim da možda išao neko evropsko gde ono mogla da ide 15 igrača, dva više, nije bio na olimpijadama, znači još jedan koji je bio u tom, da kažem, reprezentativnom pogonu. Imali smo jaku ekipu, počeli su tad da igraju i mlađi kao Zimonjić, kao Padovan, braća Udovičić. E tu Bata mislim da nije do kraja odigrao to što je trebalo, jer je počeo nešto, jedna struja, jedna linija je ono što radi Ratko, a druga linija ono što radi Nikola Stamenić. Mi smo osvojili olimpijadu sa Ratkom, Nikola Stamenić sa juniorima osvojio svetsko prvenstvo i Bata je počeo da gura ovu liniju Nikolinu i ono što su oni igrali, a ono što smo igrali sa Ratkom to više nije bilo, da kažem, in. Tako da tu se negde treba tražiti zbog čega mi nismo izgurali do kraja. Znači, napravljen je plan odlično i on to odradio, znači 8 godina sve te pazle je, bilo je odlazak ovih, popunjavalo se, znači ekipa je bila najbolja za osvajanje, nije se desilo to, to je nama ostalo žal i puno puta pominjamo te neke detalje iz tog perioda. Ja sećam, tada je
Duško Antunović bio faktički trener prvog tima, Bata se malo slonio pa njega stavio, ovaj, on je dalje vodio sve, bio tu ovaj, kapu. Ja sam pričao Šoštarija, ja sam bio kapitan tada sa Duletom Antunovićem, rekao Dule, pre 8 godina napravljena ovaj program da se osvoji, daj da osvojimo to, dolaze ovi mlađi, ali nemoj da mi da se oni uče sad u tom vreme. Polufinalu, finalu. Ima vremena, evo, neki igraju celu ligu, ali dajte da osvojimo kup šampiona. Tu su igrali dosta utakmice, mlađi, oba dva Udovičića i Zimonjić i Padovan. Znači, sve išlo kao da nije cilj da se osvoji. Znači, mislim, sve su to dobri igrači, mladi, ali su, mislim, mladi, neiskusni za taj nivo koji je tada Špandao. Mi smo 2 godine izgubili Špandao, koji je bio vrlo iskusan. Cela reprezentacija Mađinova je Nemačka, koja je tada bila na vrlo visokom nivou. Imali smo mi dosta problema sa njima. Ovaj na velikim takmičenjima. Da, bili su prvaci Evrope jednom, tako? Nemci. Oni su bili nekoliko puta prvaci Evrope. Da, možda i više. Možda 3-4, ne sećam tačno. Ovaj iskusni su, mislim, iskusna ekipa i oni su dobili nas, tako da ako nije sve 100%, onda teško da se izgura do kraja. Da li je vaterpolo toliko grup sport koliko nama to izgleda na televiziji? Sad je to regulisano koliko toliko, ali u vaše vreme kako pamtite vaterpolo i da li možda pamtite nekog igrača koji se isticao po izrazitoj grubosti? Pa kako ja pamtim i kako gledam ovo što i bio sam i trener do skoro kad se ta promena već desila. Ovaj, mislim da je u naša doba bilo manje kontakta, da kažem. Što više kontakta, tu onda dolazi do grubosti. Kad si dugo u kontaktu, onda počinje da dolazi ovaj, i do preterana. Ovaj, mislim da je bilo više tehnike u naša doba. Ovaj, ja sam tu bio ovaj, jedan od specijalista za odbranu i u spoljnoj liniji, a dosta sam igrao i na beku. Čuvao sam se draše i ja nikada snagu nisam koristio u svemu tome što sam radio. Ovaj, sve je bilo samo svojom postavkom i kretnjom ovaj, da pokušam da neutrališem ovaj, napadača. A posle je krenulo to, prvenstvo na poziciji centra je počeo taj preterani duel i ono kad gledamo kako se oni, što kažemo, kolju i kako skaču jedan preko druga, ne znaš više ni šta da sudiš, tako da sudije neka sude za istu stvar, kontrafaul, drugi put izbrče, treći put ništa i onda je teško to i razumeti ovaj, i pratiti, tako da to je nešto što mi se ne sviđa u vaterpolu, što je preterani kontakt. Vaterpolu gde su samo, da kažem, ako gledam jedan par, to su dve glave van vode i malo toga može da se razume, tu bi trebalo ovaj, kontakt što je više moguće ovaj, umanjiti taj kontakt i da, ne znam, ja sam samo rukom jednom držao igrača ovaj, čisto da znam gde je i onda sam pratio loptu i reagovao na loptu i njegovu poziciju. Tek od kad mi se mrnija ga pogledam, inače sad kad krenu, sećam se, ne znam koje je to takmiče bilo, Perica Bukić i ja sedimo, počinje utakmica, posle, pa nije ni prošao ni minut, nas dvojice samo pogledamo, vidimo šest parova se drže, na svim pozicijama svi se drže, tako da ovaj, nije lako u toj situaciji pratiti i razumeti šta se sve tu dešava u vodi. Da, nije lako vama koji iz taktirija, da. Kako tek tamo koji nismo se hvalili. Da se mene pita, ja bi pravio na taj način, ovo što sam rekao, u pravcu što manjeg kontakta i što čišćeg nekog kriterijuma, gde bi tehnika trebala da dolazi do izražaja, a ne fizika. Tako da mi smo imali Estijarte u naša doba, pre toga i Belamarić i Farago i Demagistris, svi su oni bili brzi, imali su neke specifične pokrete, oslobađanja, ali danas ne bi mogli da igraju na taj način kao su igrali ako ga neko drži sa dve ruke. Estijarte je bio onako sitan i nije bio visok, ali je bio brzo i proplivavanje, uplivavanja. Ovaj, centri su u naša doba bili možda prvenstveno ovaj,
dodavači, a ne realizatori. Znači, u naš vremenu na centar je dolazilo po 5-6 lopti u jednom napadu. Sad ako dođe jedna lopta na 2 metra, puno puta ni ne dođe, zato što se ne izbori sa ovim što mu skače po glavi. Bek, ako dođe jedna lopta, onda je to ili izbačaj ili četverac i tu se završava akcija čim dođe jedna lopta na 2 metra. Kod nas, kažem, je po 5-6 lopte dolazilo na 2 metra i onda su bile uplivavanje i onda Igor servirao ako ne bi završio pre toga. Tako da Estijarte ne bi mogao da igra ono što je igrao i da to tako lepršavo izgleda kao u ovim sadašnjim uslovima. Bio bi on i dalje tu među najboljima i strelac, ali na neki drugi način. Da, to nešto je skoro, Deki Savić je tu sedeo posle olimpijske igre i rekao da ono što mu se ne sviđa što recimo bekovima se ne dozvoljava da pokažu svoju veštinu, jer manje više prvi kontakt odmah izbača i bekovi koji imaju po 2 izbačaja u roku od 3 minute i prosto gubi se njihov značaj. Da, pa sve zajedno, znači da bi bio dobar bek, ono kako ja volim i kako sam ja učio moje igrače, je tehnika prevashodna. Sad ovo što se dešava da ta borba za poziciju, ona nam puno remeti naš sport, jer mi sad je to iskraćen i su napadi. Sad tebi treba na primjer 10 sekundi da se prebaciš, imaš jedno 14-15 sekundi i sad trebamo da čekamo njih dvojica da vidimo kada će ovaj uspeti centar da dobije poziciju da bi ti mogu u odnosu na to da krećeš loptu ili da mu ubaciš loptu na 2 metra i onda ostaje vrlo kratko vreme, onda idemo na onaj šut sa 5 metara jer se pre toga ništa nije kreiralo. Tako da ja sam možda bio među prvima koji je počeo da staje ispred centra. Ranije nikad bekovi su odmah, kako dođe centar, bek ide iza i onda krećemo da igramo, dolazi lopta na 2 metara, ovaj pokušava da ga zustavi, da ga iskontroliše i puno puta, mislim većinu puta je on uspevao da ga iskontroliše, da li je tu bio faul, da li bi bio, nije bilo puno više golova sa 2 metra nego sada, iako je puno više lopta dolazilo na 2 metra. Tako da, i onda kažem, znači bekovi su išli ispred, iza. Ja sam jedan od prvih koji je počeo da ide ispred, ali sam ja išao ispred tako što sam bio okrenut leđima centru. I sad je samo trebalo, znači nisu mogli da bace meni loptu. I bek centar je pokušavao da se izbori za poziciju, ali nisam ja bio okrenut prema centru i držao ga, nego sam ja samo pozicijom bio ispred njega. Nisam ga ništa dirao. Samo sam imao ruke ovako i pokušavao, ako on pokušava da podroni, što nije bilo dozvoljeno, da ga tako iskontroliš. Ako sam bio iza, ja sam stalno bio na distanciji od centra. I puno puta centar voli da si ti na njemu, jer zna onda šta možda očekuje i osjeća te, a kad si ti odvojen od njega, puno puta mi se okrenuo od centra da vidi gde sam ja to, da bi mogao da zna šta možda očekuje. Ja sam bio dosta netipičan od onoga što su učili. Oni su, na primjer, učili da se bude na levom ramenu, da se tom levom rukom kao kontroliša, a desna se uhvati ova ruka. Slika je bila da sam ja isto na toj, ali su meni noge bile na suprotnoj strani, ja sam stalno skakao na loptu i puno sam lopti tako i krao. Ako nisam, onda uvek mi je lopta bila cilj. Nikad igrač. Sad trebuje onda bude dosta dobro da bi odreagovao i da bi tu loptu sačuvao i onda počinje borba za loptu. A ova fizika, to mislim da to umanjuje mnogo mogućnosti koje bi mogli da imaju i dobri centri, dobri bekovi, dobri napadači. Svi smo limitirani, ja mislim, jer sve ovo što sam rekao, mislim da je vrlo jasno da se favorizuje odbrana. A nema, mislim, sport gde se favorizuje odbrana, ipak gledamo neke promene, svi smo svedoci promene i u košarci i u fudbalu, nema ih puno, pogotovo u fudbalu, što smo gledali kako nekad bilo kad je Džajić igrao, pa kad su ga oni bekovi lomili, to sad više ne postoji, znači mnogo se favorizuje napad, a kod nas sa tim držanjem i sa tim fizikom, mislim da su igrali napadači i napad generalno limitirani, dosta.
iskreno ću ti reći, ovi ljudi sa kojima sam pričao rekli su mi da si u to vreme bio verovatno najbolji defanzivac na svetu, pa me zanima, ko ti je od rivala onako ostao onako u memoriji kao neko ko, sa kim si imao najviše problema da, da izađeš na kraj? Da. A ako kažete da sam najbolji, onda znači da ne bi trebao da sam imao problema. Pa dobro, ali šalim se. Uvijek postoji, da, uvijek postoji neko, da. Ove, najviše sam duela imao sa, sa Estiartom. Mm-hmm. Ja sam bio zadužen da ga čuvam na svakoj utakmici jedan na jedan i tu nisam imao problema. Mogu da da gol sa igračem više, jer tu više nema jedan na jedan. To je timska odbrana. A meni je dao gol samo jednom na nekom pripremnom turniru i to je nešto, ne znam kako se to desilo, oba dvojica smo skočili po loptu i oba dvojica smo promašili, lopta pogodila mene u glavu i ušlo u gol, tako mi je dao gol jedan na jedan. Od kose se odbilo gol. E sad to što je, što, ako pričamo o spoljnim igračima, da sam trebao da čuvam, na primjer, Bebića, Bebić mi je bio teži zbog tu smislu što je on bio jači, više se povlačio, pokušavao da napravi neki kontakt, jer Stjarte nije. Tako da Beba je jak, Beba je čudo i napadač i iskoristi najmanje moguću priliku. On je bio od tih spoljnih igrača teži. Rekao sam već da sam igrao često i kao bek, uvijek smo imali dva beka koji su osnovni, ali tu je bilo izmena i kao bek, u svakom slučaju sigurno najteži Šveni Radze koji je levak. Znači, ovi Rusi su imali dva fantastična sidraša, oba dvojica su bili levaci, Šveni Radze i Ivanov, i to je bilo teško, je bilo čuvati Šveni Radze, pogotovo to je ono što mi je ostalo. Bilo je tu centar Paškvalin, isto levak, i on je nezgodan bio, američki centri, što smo mi borili sa njim u dva finala. Štam Nemac, Štam, da. Fantastičan centar i tako, ali nalazio sam način. Da. Ono što sam rekao, tehnikom prvenstveno da se izborim sa svima. Pričat ćemo posle o tim duelima kad pređemo na reprezentativnu karijeru. Zaključio bih samo ovaj period vezan za igranje u Partizanu. Ili ima, Dragane, nešto posebno čega se sećaš, neke utakmice koja ti obeležila taj boravak u crno-belom taboru, i dobra i loša? Neka dobra utakmica koju pamtiš osvojen trofej, ili opet s druge strane i neki moment koji ti je onako urezan po lošem? Da. Pa evo ovo što sam rekao, znači 79. je ta neka mini smena generacije, pravi se plan, mi, za 8 godina mi tada polako gubimo primat, jug se tu pojavlja vrlo jak, Primorac, Poški je bio nama veliki rival, isto tako, bila je jaka ta liga, u svakom slučaju jugoslovenska. Mi smo 84. ja mislim ponovo osvojili prvenstvo. I to je bilo brže nego što smo se nadali u klubu. Uh-huh. Te godine smo osvojili i olimpijadu, tako da nam je to onako vrlo bitna godina. I posle smo već počeli da uzimamo i titule i kupove tadašnje. Bilo je vrlo, vrlo ono naše rivalstvo sa Jugom, koji je tada bio najjači, Sukno, Đuho, Bože Vuletić, Milat i tako. Imali su jako, jako ekipu. Sjeća se kupa. Bio neki period, ne znam koliko godina, nekoliko godina sam ja igrao. U Kruševcu je bila finale kupa Jugoslavije. Sećam se tog finala, ja mislim 85. godine. Tu sam ja dao 5 golova. Mislim da je bio Primorac, ali ne Jug. U Pionirima, juniorima, to sam davao golova, ono na centru i tako. Posle sam manje davao golova, više sam servirao baš. Sigurno smo juče nešto pričali, bilo još par njih iz vaterpola, priča kako je njemu stizala lopta od Dragana, da je to teledirigovano i tajming i preciznost i tako. Bilo mi je zadovoljstvo da organizujem napad. Ja sam već na toj olimpijadi sa 22 godine počeo da malo pričam u igri, posle sve više priče. Naravno, kao kapitan Partizana, posle puno stvari sam ja tu bilo u mojim rukama
i vaspitanje i odnos i postavke i čim vidim da nešto se pojavlja, nešto bolje odmah seći to i ovaj, da se ne rasplamsa, tako da smo imali bili dobra ekipa, dobra generacija, imali smo dobre odnose, a to što nešto bilo loše, to su ta dva, da, pogotovo taj drugi kup šampiona što nismo. Špandu. Da. Kakim štambu? Oba dva puta štambu. Špandu. Dragane, posle Partizana kreće inostrana karijera, odlazak u Peskaru, odlazak u Italiju. Kako si reagovao na tu promenu, manje više prvi odlazak od kuće, kakva te tamo ekipa sačekala, atmosfera, ili bilo igrača svojih prostora? Ne, tada je bio samo jedan stranac moguće samo jedan u Italiji, da. Pa mi smo, tada je bilo pravilo u staroj Jugoslaviji da ne može da se ide u inostranstvo pre 28. godine. 28. da. Ako ode u inostranstvo, kažem, znači, ko ode u inostranstvo, više ne igra u reprezentaciji. To isto bilo tako pravilo, tako da smo mi svake godine gubili nekog od najboljih igrača na svetu, ili golmana kao što Krivokapić, koji je otišao posle Madrida. Najbolji golman na svetu, jedan put ostaneš bez njega, tako da, eto, priliku je dobio Šoštar koji se dokazao i imali smo sreću da ipak možemo da nastavimo Milivoj Bebović koji odlazi isto tako kao najbolji napadač u tom momentu na svetu, strelac, isto bez njega se nastavilo, tako da je to bilo neko pravilo. I tako da sam i ja, eto, do 28. godine bio nešto malo jače u Partizanu, kapitan Partizana, i onda sam otišao u Peskaru. Možeš samo približiš mikrofon? U Peskaru sam otišao, nije bila neka ekipa i tu su se desile neke promene. Stijarte je bio tu pa je otišao. Tako da nije, bio golman Atoliko koji je posle imao veliku karijeru reprezentativnu. On je tu bio negdje na početku, bio je Pomiljo, mladi tada, Mario Fiorillo, koji je vrlo dobar igrač, mi smo ista generacija. Tako da, bilo je tu nekih dobrih igrača, ali bilo je dosta italijanskih igrača koji su onako bili osrednji. Ono što je bilo interesantno te godine, mi smo igrali finale, nije finale, nego igrali smo Super Kup, jer su oni prethodne godine osvojili valjda Kup šampiona, a Mladost Kup kupova ili obrnuto, ne znam. I mi smo igrali sa Mladosti, to je utakmica upamćena kao najveća krađa, možda jedna od najvećih krađa u istoriji. Mi smo u Italiji, mislim da smo izgubili čak jedan razlik, oni su bili mnogo bolja ekipa od nas, a onda smo u Zagrebu igrali fantastičnu odbranu, bio neki mali rezultat i vodili smo i bili smo pred pobedom, znači zadnji napad su oni, smo mi krenuli u zadnji napad, svi su prešli na protivničku polovinu, ja sam išao zadnji, znači ja sam plivao, Perica Bukić je išao iza mene pola tela i onda kad me stigao, ja sam skrenuo malu stranu i u tom momentu sudija svira zadržavanje. Igor je ostao pozadi sa jednim našim igračem, bacili su loptu, on je dobio loptu, okrenuo igrača, sviran je penal i onda su oni tu ostvari rezultat koji bi bio dovoljan za produžetka, mi produžetke više nismo ni igrali, tako da eto, bilo bi, mislim, čudo da smo tamo u Zagrebu osvojili, to je bilo bi stvarno velika stvar za nas, ali eto, imamo ni jedan ono što se kaže, sad ne znam, nije to anegdota, mislim, sigurno, nego nešto što se pamti i mnogi će vam reći da je to ono poznata krađa. Danac jedan je sudio. Danac sudio? Da, mislim da posle više i nije. Oni su baš poznati kao vele sile u vaterpolu. Pa verovatno je zato i postavljen da sudi. Da, jasno. Mene zanima život u Italiji. Kako provodite slobodno vreme? Da li vam je negde Peskara ostala urezana u srcu? Kako pamtite taj period? Kratko sam ja bio tamo, samo tu jednu sezonu, možda jedno 7 meseci. Naučio sam italijanski dovoljno dobro da mogu da pričam i dan danas ja mogu da gledam italijanske filmove i da razumem gotovo sve. Peskara je mali grad, onako miran,
to drugarstvo sa Fiorilom, Atolikom, Pomiljom, Daltrujem, Marko Daltrujem sam zaboravio, on isto bio uspešan reprezentativac njihov. To je ono što prvenstveno ostaje u sećanju. Kratko je trajalo. Prijatno, svugda imam prijatelje, to je najbitnije. Tako je. Možeš ti dalje, Slobodno. Iz Italije u Španiju, igranje u Kataluniji, život u Barceloni. Zvuči odlično. Da. Je li tako i bilo? Tako. Zvuči odlično i jeste tako. Barcelona je čudo od grada, stvarno. Znači, ja sam tamo 90. godine otišao, igrao sam 2 godine. Prvo ti igrači su bili dosta dobra ekipa, dosta dobra. Većina njih je iz kluba bila potekla. Tamo su klubovi organizovani po sistemu članstva i ima puno klubova u Barceloni da se igra vaterpolo, ima puno klubova da se igraju neke drugi sportovi. I oni se finansiraju od članova kluba. Znači, naš klub je imao 2 bazena, 25 metarska bazena, jedan je bio pokrivan, drugi bio pod balonom, leti se otkrivao i ja mislim da smo imali možda maksimalno neki 12-13 hiljada članova koji su imali svoje termine za plivanje, za teretanu, bio tu neka 4 terena za skvoš i to je to. Znači, sa 12.000 članova je moglo da se napravi ekipa koja je osvojila i kup kupova i super kup i posle i kup šampiona. Tako da je bilo a onako sve kao familija i taj predsednik kluba iz istog kluba, tu se molio se onako, to je njima i pored tih sportskih aktivnosti i taj socijalni aspekt druženja, provođenja vreme u klubu, tamo ima kantina, tamo ima da stolovi sede, dolaze na utakmice, druže se, putuju zajedno, neki od tih članova kluba su putovali na našu finalnu utakmicu, posle ćemo doći do toga. Tako da je prijatno, vrlo, vrlo to moje iskustvo iz kluba, kažemo, baš kao porodica jedna. Drugo, imali smo jednu veliku koloniju sportista iz Jugoslavije tamo. Ja sam si pre bio dosta dobar sa rukometašima. Išao sam na par utakmica Metaloplastike, ono dobar, čuveno. Iz Los Angeles smo se mi svi upoznali. Kad sam ja bio tamo, sve vreme su bili Portner, nažalost pokojni. Prerano nas je napustio. Zlatko, onda je bio Vujović i Vuković. Dva veselina su bili tamo i puno smo se družili. Baš smo bili non stop zajedno. Onda su posle došli Željko Bradović u Juventudu kad je bio, pa je bio u nekom periodu Boža Maljković i Igor Milanović je igrao godinu dana, to sam ja vidio s njemu posto Močanin 2 godine, Šoštar, Vujasinović, Viktor Jelenić. Bio je jedan, tad je već posle olimpijade, za olimpijadu je napravljen jedan deo olimpijskog sela Porto Olimpico, znači jedna marina velika i oko marine su bili sve kafići, restorani i to je u jednom dužem periodu godina bilo, pogotovo vikendom, jedva se prolazilo tu da kamoli nalazilo mesto da se sedne. Tu jedan naš čovek imao svoj kafe, prvo manji, kasnije veći, i sad je vrlo uspešan ugostitelj u Barceloni, ima u centru nekoliko restorana i tako. To nam je bilo neko zborno mesto, tamo smo se nalazili i baš je bilo onako dobro druženje i osjećao se kao da si kući, tako reći. Našem čoveku taj socijalni moment je jako bitan. Da, jasno. Lepše se osjeća. Bodrili smo jedni druge. Željko je osvojio kup šampiona, kako se to zvalo tada, ne znam, sa Juventudom. Da. Boža Maljković je osvojio sa Jugoplastikom pre toga, posle sam i ja osvojio sa Katalunjom, tako da i to nešto kao trener, ja prvo kao igrač, kao trener, on je već kao trener i tada, tako da mislim
gurali smo se, vukli smo se, podržavali. Posle smo Željko ja i u Atini bili zajedno i ja sam išao na sve njegove utakmice, one bitnije. Više sam se tresao za njegove utakmice nego moje, bio sam ono kad je nešto bitno, baš je ono tenzija. Sad Barcelona, znači ja sam 90. otišao, 92. je bila olimpijada, posle olimpijade Barcelona postaje sasvim drugi grad i to je dan danas ta Barcelona koja je ono svetski popularna destinacija, je u velikom smislu i zbog te olimpijade, tad je grad sređen i saobraćajnice i ponuda i zaista su oni dosta iskoristili tu olimpijadu, naprimjer za razliku od Atine. Tako da je bilo zaista veliko zadovoljstvo i privilegija živjeti u Španiji. Naravno, taj jezik sam isto vrlo brzo savladao i imam prijatelja tamo puno. Zvali su me skoro na obeležavanje titule i super, opet osjetiš tu atmosferu, to drugarstvo, čujem se sa njima, nekim od njih. I tako. Sad jezik ne pričam, naravno, kao što sam pričao tada, pošto mi treba, zbog grčkog sada, ono grčki, nikad nisam savladao kao što sam italijanski, iako sam mnogo godina, duže godina bio teži jezik. Trebam jedno 15-20 minuta, možda malo duže da taj čip, kako vreme godine prolaze duže, mi treba da taj čip ono klikne pa da se prebacim na španski. Kad su me zvali na to obeležavanje, onda sam par sati sedao sa kapitetom te ekipe, Jordi Paja, uspešni reprezentativac, isto zlatnu medalju ima sa olimpijade, dobri smo drugari. Sedeli smo mi sačekao na aerodromu, kako krenem, morao sam na engleski pričam, za engleski s njim pričam engleski, ručamo zajedno engleski, posle odem u kafić kod Milana Kaline, našeg rukometaša, uspešno koji je jedini ostao tamo da živi. I imao je restoran u to doba i onda sedim sa njim i došli njegov sin, kaže daj da pričam malo španski, da pokušam. I onda sam posle na toj obeležavanju uveče, kad me pozvao koji je kao vodio program, sve što me pitao, sve sam odgovarao na španskom, otvorilo se tada i eto. E, a onda ćemo da pričamo o toj tituli prvaka Evrope, kad, u tom aspektu, u trenerskom aspektu ćemo pričamo, onda kad dođemo do toga, tako da možeš ti, Saro, da pređeš na novo pitanje onda, da preskočimo ovo što sam zamislio. Tamo ste i završili karijeru. Šta je bio prelomni moment da odlučite to završavam sa ovim i počinjem sa tom trenerskom karijerom? Sa karijerom završio, znači ta druga godina u Kataluniji, tad su doveli i Estiartea zato što je bila predolimpijska godina, pa su hteli da bude tu zbog priprema koje su mnogo ranije počele nego u ostalim zemljama. Tako da sam imao to i zadovoljstvo i privilegio da igram i sa Estiarteom u ekipi zajedno, ne samo jedan protiv drugoga. I to je dosta dobro funkcionisalo i mi smo osvojili kup kupova te godine i osvojili smo super kup. I zaista ono, u snazi 30 godina sam imao, mogle tu da se igra još. Nisam razmišljao o tom momentu o prekidu karijere. Ali posle, na kraju te sezone, Estiarte je prvi počeo, iako on nije ostao u klubu, otišao i on je, valjda su mu iz kluba tražili to od njega, on je počeo da priča sa mnom o tome da preuzmem ekipu i da budem trener. Ne znam odakle ta ideja i koja ima tu viziju. Ispalo je dobro, ne smo uzeli kup šampiona posle toga. Sad, s obzirom da sam ja rano prestao da igram za reprezentaciju sa 26 godina, rekao sam već da se sa 28 odlazilo u inostranstvo i kako je ko odlazio, tako je prekidao. E sad, u našem slučaju nije bilo Ratka koji je sve ovo što sam ja živao i gledao kako odlazi Krivokapić, pa odlazi Bebić, Roje, Zoran, naš kapitan iz Los Angelesa, Sukno, Boža, Vuletić, tako. Došao je Nikola Stamenić i on je tada rekao ja spremam ekipu za Barcelonu, iako sam ja još trebao da igram u zemlji. On je rekao ja vas četvoricu sklanjam da vas ne bi izgubio usput posle, jer je bilo evidentno da nećemo biti za olimpijadu tu. Pa je on tu radio odmah, znači Đuho, Denije Lušić, Paškvalin i ja smo
prekinuli, znači ja sam i Dani Lušić sa 26, Paško 27 i Đuho 28. Znači 26 sam prekinuo i znači tada kad me to jeste Arte pitao, kad sam imao sa 30 godina sam imao, 4 godine je prošla da nije bilo tih najvećih, najvažnijih takmičenja, pa mi nije bio problem da kažem dobro, neće više da igram, s obzirom da ono što je najvažnije i što je najbitnije toga više nije bilo i, i tako sam seo na klupu. Da, ali opet imamo taj neki drugi moment. I Igor je završio sa 30 godina isto i nekako je da li to samo ta reprezentacija ili prosto neki osjećaj ajde dosta je bilo da se oprobam u nekim realno si mogao da igraš i da traješ i do ne znam 38. 9. godine mogu si da živiš lepo od sporta, ipak si se opredelio da staneš sa nečim što si najbolje znao, što si najviše volao. Mislim da je to opet neka snaga, neka unutrašnja, čovjek kaže sebi sa 30 godina, mlad čovjek pun snage. Pa nisam da ja tada razmišljao toliko unapred, sad s ove distance pretpostavljam da bi nastavio da igram. Mislim, ipak je to najlepši i najlakši način da se baviš sportom. Znači, kad kažem baviš, znači i pored bazena i to. Da. Bilo je vremena da se radi. Ako, nisam ja ni razmišljao da budem trener. Perica Bukića, mislim da je i sa 40 igrao još, a pošto smo slični, mogu sam i ja po tome šta radimo i kako igramo. Da. Svi su oni igrali dugo, osim Igora. A Igor znam da mi je rekao već tu to finale, polufinale sa mladosti i finale sa Mađarima, on mi je rekao da osjeća kako da ide vaterpolo, kako se menja polako kriterijum, da će mu biti sve teže da se bori. On je toliko toga iznao za svojim leđima, plećima, što se kaže. Ja mislim da je on iz te izmorenosti i shvatanja da je vodi kriterijum novi, odlučio da prekine da igra. No. Ja, eto, spontano, tako. Jeste, Arte, ajde budeš trener, ja sam to prihvatio, kažem, najbolje igrati. Najbolje to je, kažem, ja i Andrije, igraj Andrije Prlinović, kažem, igraj dok možeš, to je najslađe i najlakše, najmanje stresa u smislu, u trener ima mnogo više odgovornosti, mnogo više pritisaka. Igrač ipak mislim da je lakše biti. Da. Ajde, počnemo trenerskom poslu sada da pređemo na ovaj najslađi deo i tvoj, verujem, najslađi reprezentacija. Ajde, pre nego što pređemo na ona dva najvrednija trofeja koji si osvojio, da mi kažeš kako pamtiš taj debi za reprezentaciju, kad se on odigrao, ko je bio selektor, ko te je prvi pozvao u nacionalni tim? Pa prvi je bio Ivo Trumbić, je bio trener reprezentacije, on je došao negdje iz inostranstva, bio je dugo godinu u Holandiji. Tad je ovaj Viktor Pušić, koji je, koga sam pomenuo, koji je otišao u Ameriku, bio pozvan zajedno sa mnom. Sad bilo je tu dosta više nas mladih i Trumbić koji je došao iz inostranstva nije nas toliko ni znao dobro. Znači, sećam se jedno onako, to znam je ostalo kao neki moment, anegdota, ali ovako kaže, uzme, baci kapicu, kaže Tukić, uzme kapicu, on uzme kapicu, aha, ti si Tukić. Znaš, on je tad bio i trener, mislim, i Juga u isto vreme. I bilo je svetsko prvenstvo u Ekvadoru, u Guayaquilu. I generalno tu nešto atmosfera, nije se to skockalo kako treba. Ja sam trebao da idem na svetsko prvenstvo i ne znam da li sam primio vakcinu, trebali smo se vakcinišemo za odlazak. Bilo je nekoliko igrača u vojsci, mislim da je Zoran Roje bio, Boško Lozica i ne znam ko je bio treći. I nisu ih pustali na pripreme i pustali su ih možda nedelju dana, 10 dana pred svetsko prvenstvo. Zoran Roje rekao da on neće da ide pošto nije trenirao, kaže, momci su trenirali, druga dvojica su došli, onda smo Samardžić iz Kotora i ja smo otpali pre ili neposredno pre ili posle vakcine, ne sjećam se više, nebitno, ja sam dobio odmor, na što mi je bio prvi odmor posle mnogo godina, da leto je bilo stalno, nisam više išao ja u Dubrovnik, ono, kao što sam ranije rekao, kao leti. Od 15. godine već nisam išao u Dubrovnik, nije bilo odmora.
Tako da sam i bio zadovoljan što nisam otišao. Loš se rezultat ostvario u tom Ekvadoru. I eto to, pamtim tako, posle je bilo evropsko prvenstvo u Rimu, bili su selektori Nakić i Seifert, to je bilo 83. i 84. su oni su slovili kao selektori do par meseci pred olimpijadu, kad je postavljen Ratko. I posle opet, što ono kaže, nastavljamo istorije. Idemo na tu istoriju, izvoli Sara. Da, definitivno najvažniji uspesi jesu te olimpijske medalje. 84. Los Angeles, Rusi i Mađari tada nisu igrali, čak i mi mlađi pamtimo tu utakmicu protiv Amerikanaca. Pa kako se vi sećate te olimpijade? Pa čarobno, sve je bilo tamo čarobno. Od Los Angelesa kao grada, od na nekoliko mesta su bila ta sela kako su oni organizovali, nisu bila tipična sela kako se pravi olimpijsko selo u mnogim drugim zemljama organizatorima, nego smo bili smešteni pod tim njihovim univerzitetom. Mi smo bili na Uklaru univerzitetu, kad izađeš iz sela tu je odmah bio Westwood, neki kafići, restorani, pozorišta, tako da si mogao da osetiš malo grad gde si. Nije uvek bilo lako proći kad izađeš na glavni ulaz, tu je bilo puno Amerikanaca koji su ispred stajali da se slikaju sa sportistima, da autogrami, i onda nekad sećanska su uzeli medalju pa smo izlazili da se vidimo sa našim ljudima koji su nas čekali. Vidiš tu stoje ljudi, a treba ti 20 minuta, pola sata se probiješ. Tako da bi to bila prava olimpijada u smislu atmosfere i osetiš i te ljude, navijače i ljubitelje sporta. U tom selu smo imali i jedan prostor gde je bilo stolova raznog nekog programa svako veče, neki bendovi su živi tu svirali. Tu smo možda prvi zadnji put živeli to da sediš, slušaš dobru muziku, a vidiš da možda ti bude prijatno i sa sokovima. Nije bilo ništa drugo nego vode i sokova i tako. Sad pošto mi došli tamo da probamo da napravimo što je bolji rezultat, mi smo sedeli, Igor i ja, slušali smo muziku, oni u muzici, verovatno mi priča kako svira gitaru, je on mnogo više u muzici nego ja. I sedeli smo kao na dvojica starih iz Muppet Showa što sede na one gore, kako se zove? Pa terasi, da. I komentarisali smo ono što gledamo tu. Bilo puno njih koji su plesali, igrali, svih mogućih nacija, sportova i ovih visokih i malih i boksera i ovih. Tako da je to bilo vrlo interesantno. Onako malo razbije brige u tom čitavoj koncentraciji i ove tenzije. Sad mogli smo, Ratko nas je i vodio negde, ne znam koliko smo i ranije dana pre došli, mislim da smo tada išli u Disneyland, ne mišljam, sigurno smo išli u Disneyland. Mislim da je priča Igor, da. Išli smo u Disneyland i bilo je zaista onako dobar ugođaj sve to doživjeti, vidjeti. Mi smo svi bili mladi, prva olimpijada, Perica Bukić 18 godina, Igor 19, ja 22, Danijel Ušić 22, Paškvalin 23, mislim, mlada reprezentacija, mlada ekipa. Igor, Perica i ja smo bili najmlađi, pa smo bili nas trojice zajedno u sobi, ostale su bili po dvojica. Peru Bukića nisam ni vidio, ova zadnja tri dana posle medalje nije došao nijednom u sobu. Tako da vam kažem kako uopšte ta olimpijada izgledala, koliko je to bilo prijatno. Bilo je vrlo bitan aspekt te olimpijade, bio i puno osvojenih medalja u našoj ekspediciji, rukometaši, rukometašice, zlata, košarkaši, bronzu, mislim, fudbaleri isto tako, puno pojedinačni, znači onako bilo je baš atmosfera pozitivna.
tu su dosta prijateljstava, ovo što sam rekao, sa rukometašima, sa rukometašicama, one su nas pratile. Mi smo bili na njihove finalne utakmice, oni na našoj, tako da pored onog i USA i USA, samo su se one još čule, pogotovo ono kad pred kraj, kad smo utišali ove. Tako da zaista ovaj, u najboljem sećanju. Ja sam taj... Da nastavimo da pričamo o olimpijadi ili ćemo prvo rezultate, neke utakmice, kako išlo. Šta god želiš, šta god želiš. Podlazak na olimpijadu, zadnje pripremne utakmice su nam bile u Bečaju, Balkanijada je bila i mi smo to osvojili i sad tradicionalno je bilo gde god smo išli po svetu te prijateljske ili manje turnire, ovaj da je bila Balkanijada, nije bio samo prijateljski, ovaj je uvek domaćin organizuje neki, kako smo mi to bili zvali banket, znači sve reprezentacije tu se druže, večeraju zajedno. I Ratko nam je rekao, idite večeras tamo, ja neću biti. Možete malo da popijete, nemojte da preterujete, naravno. Pretpostavljam da on nije ni išao zbog toga da se ne bi mi sad on osjećali da gledamo gde je on, šta je ona i on, da gleda, iako nam rekao možete, ali opet verovatno ono kao da i popimo i tu čašu, pa opet i pred trenerom nije se ni on osjećao, znaš, dobro, tako. E sad tu je bilo i muzika živa i lepa atmosfera sa Rumuni, Bugari, Grci. I Krivi, ja mislim da je naručio pesmu Sovčara i Kablara, kaže to je neka tradicionalna pesma, oni stariji su još to. I onda je počela ta pesma, mi smo ustali, pevali smo tu pesmu i posle na ulazku u autobus, time se završilo to veče, i na ulazku u autobus Coša Seifert, koji je bio pratio reprezentaciju ispred stručnog saveta, uvek je bio neko iz stručnog saveta, on je tu bio i bio je posle na olimpijadi s nama, on je tu počeo nešto da viče na ulazku u autobus, ponašali ste se ovako, ponašali ste se onako. E, sutra smo imali najteži trening u tih četiri godine sa Ratkom. Bilo koga iz te ekipe da pitate šta je to Bečejac, svi će znati o tom treningu. Da li je taj trening bio kao neka kazna, to ne znamo, nismo ni pitali Ratka nikada. Tu smo plivali jedno par sati bez pauze, tako reći, i kad smo završili, onda je bilo ajmo sad 200 metara na štopericu, što nemaš ništa gore, nego ajde ono 50 nekako izvučeš, ali da plivaš 200 metara na štopericu, to je i retko, osim sad radimo neke testove na početku priprema. I to smo otplivali muški i sad u Bečaju ima dublja strana bazena i plića, završili smo na plićoj strani, stajali smo onako u vodi i krenulo je, ajmo da otpevamo opet pesmu i tu smo mi pevali sa Ovčara Kablara. Sjajno. Ratko, pretpostavljam da kad je to sve video i čuo, mislim da je bio zadovoljan. Da je atmosfera postavljena. Da. Sad kao selektor i ono što je Ratko najbolje radio, a to je odabir zadnjih 13. I kako iskreirati atmosferu i kojih tih 13 mogu da iznesu tu atmosferu. Znači, nikako nije reprezentacija jedne zemlje 13 najboljih igrača, individualnog kvaliteta, tehnici ili ne znam čemu, nego je 13 igrača koji najbolje mogu da odigraju to što je on zamislio i 13 igrača koji mogu da funkcionišu kao tim, kao jedan. Na početku svakih priprema mi smo imali testove, fizičke pripreme, ali isto tako i raznih psihotestova, tekstova, socijalizacije, svega toga. Pretpostavljam da u tih 4 godine, koliko smo mi toga 5 godina, koliko smo popunili, da je to jedna velika hrpa tih papira, formulara koje smo ispunili, oni su znali o nama sve. Ljubica Bećanac, naš psiholog, koja je sve to radila, tu i tamo čujemo se, ja sam je zvao kad sam postao sa trener nešto, da se posavetujem malo sa njom i tako, kažem, sigurno je Ratku
davala te rezultate iz kojih on mogao da crpi, da vidi ko će to da izvuče, P2 da okrene i da uzme zlato, tako da je bilo to što je čuo kako pevamo posle takvog treninga sa Očara i Kablara, sigurno da Ratko znao da je na pravom putu. Sad na toj olimpijadi kako su mi ostvarivali pobjede, pa došli smo, prvo smo osigurali bronzanu medalju, pevali smo nas 13 pod tuševima tu pesmu, pa onda kad smo osigurali srebro, opet smo je pevali pod tuševima, a kad smo uzeli zlato, onda smo je pevali pred svima i pred ovim 10.000 Amerikanaca i svih tih ljubitelja vaterpola na televiziji, svi su čuli to. I kasnije smo je pevali, ali kažem, kako je nastala ta pesma, to je, to je tako dosta bitno. Amerikanci su se spremali za olimpijadu u Moskvi, i tu su bili onako već za Turevu olimpijadu su bili dosta dobri, bili bi tu za medalju, nisu otišli na tu olimpijadu i gro tog tima je bio spreman za Los Angeles i oni su bili sigurni da oni tu osvajaju zlato, znači mislim ne samo oni kao vaterpolo ekipa, nego čitava olimpijski komitet njihovi su računali na to, bili su štampani već ne znam posteri, kalendari, šta se tu već Amerika i taj njihov marketing. Barbara Streisand, ko je bio na finalnom meču, oni su se pripremali kao da uzimaju zlato. Da, kažem, oni su već unapred štampali kalendare i postere i sve, to je bilo 100% olimpijada njihova. Ja sećam dosta dobro, dobro, to će malo kasnije. I sad stigli smo tamo, bilo je puno, naravno, sve, to je jedna od retkih utakmica gde mi uvek smo na bazenu pola sata najmanje, 45 minuta ranije počinje naše zagrevanje na suvom po vodi, malo se polako popunjava bazen, ali naravno tu je bilo već puno pre nego što smo mi stigli i to je već velika neka razlika odnosno na što smo navikli, tu je ima treme, ima tenzije u svakom slučaju. Kroz sve to naše zagrevanje, oni kao da su podelili, kao da je neko diktirao navijanje, deo tribina U, pa S, pa E, pa USA, ono sve zveči. Nikad nismo bili pred tolikim brojem navijača, tako važan meč, tako mladi. I eto, rezultat 5-2 je bio, oni su išli su u pravcu koji su oni zamislili, ali onda smo mi tu stisli i polako počeli da okrećemo rezultat. I sad tu ima stvari koje mislim da su i predodređene, jer mislim da u životu ništa nije slučajno i da je bilo sigurno negde već se znalo ko će to da osvoji. Mislim, neko je to već znao, ko je zacrtavao i to tako nekako delio. Čudni golovi su tu padali, ne znam, i sukno je dao Wilsonu neki gol koji on obično ne prima i Daniel Lušić, to mi prolazilo lopta kroz glavu, što mi to zovemo. Bebić, čuo sam... Bebić dao peti bio, šta je taj poslednji? Bebić dao taj peti gol, čuo sam da se to i kao komentara o nekom kontrafalu i tako. Ali on je dao gol sa desnog krila, znači sa ne ruke, da je levak neki, pa skoro iz mrtvog ugla, tamo ga izgurao igrač i on se nekako okrenuo i šutnuo nešto što Wilsonu da mu šutneš sad 100 puta. Da. Teško da mu jedan dešnjak da go iz mrtvog ugla i to mu je opet prošlo nekako kroz glavu i tu smo mi izjednačili. Zato kažem da je sve to nešto predodređeno i to je trebalo da bude tako. Onda se trebalo da mi samo izguramo tih nezavišen, ne sjeća se koliko minuta do kraja, da držimo taj rezultat i nam je odgovarao nerešen i onda počeo se odvija ono što sam ja već puno puta kroz svoje maštanje snove zamišljao i kako ću se osjećati u tim momentima i šta ću raditi i tako je bilo. Taj zadnji, bili smo u napadu, držali smo loptu do kraja, onda
su oni dobili loptu, ja sam plivao nazad i pošto je već kraj i plivam i vrištim i svaki zavisla i mi kažem koliko puta sam ja to vrištanje proživeo pre, ne pre finala nego i ranije, tako da i ispalo tako kao što se maštali, mnogi od nas su tako vjerojatno maštali i zašto smo se spremali. Čudo, čudo. E sad kad sam, ono što je interesantno za mene kad pričam, ja tu olimpijadu sam odigrao, a da me Ratko nijednom nije izveo iz vode. Mm-hmm. Znači nisam sekunde imao odmora. Jedino sa Estijartom, a to opet zato što je Estijarte, pa sudije malo drugčije gledaju, sam imao tri izbače, pa sam izašao u zadnjoj četvrtini, ali ovo ostalo no, sam bio povodi. Sve u vodi, da nijednog momenta nisam izašao. A kad smo došli, ne kad smo došli, nego tamo oko nove godine, kad počne da se rekapitulacije, sportske dešavanja i tako, sam mislim sportske SRV ili nešto, tamo na sredini, Karlu iz neke gimnastičarka, Michael Gross, Sena, Lauda, ne znam što je sve bilo te godine aktualno i moja sličica. Pogledam, ono i tamo piše kao reprezentacija Jugoslavije osvojila zlatnu medalju, a Dragan Andić je proglašen za neslužbeno za najbolji igrač turnira. Ja kad sam to pročitao, meni je bila frka. Mm-hmm. Ja 22 godine, ako to pročita Roje, Beba, Krivi, meni, kažem samo da oni to ne pročitaju. Mm-hmm. I tako sam se osjećao. To nikad nisam pričao. Kao da si ukrao nešto. Kao da si ukrao nešto. Pa ne, upravo ono što sam pričao na početku, nekoj hijerarhiji, da se zna ko šta, kako. Da. Rekao sam sad malo, sam pričao da sam ja već sada počeo da pričam, već da organizujem igru i sve to i u tim godinama, ali opet mi je bilo preterano. Nisam ja bio svestan tih nekih svojih kvaliteta tada kad sam igrao toliko da bi ja bio proglašen za najboljeg igrača i ovo što sam rekao sam bio igrao sve vreme, opet mi je to bilo nešto normalno i u Partizanu sam igrao tako reći bez vađenja. Tako da mi je to baš ono, toga se pamtim, da sam to pročitao. Sad već mogu otvorenije da pričam, zato evo. Na Igoru sam rekao pre par dana, pošto sam isto pričali i Bože Vuletić, pošto me je veliki prijatelj, i on stalno pomenje kao je Dragan igrao bez vađenja, a ja pričam kako je Boža od 8 šuteva da 8 golova do finala. Nije igrao puno, ali kad šutne da go. I tako ta... To smo pričali, ego je manji, pa smo otvoreniji. Da. Tako da, eto, sve to... Sigurno za mene ta olimpijada je vrlo, vrlo lepom sećanju. Ali Dragane, mislim, to je jedna olimpijada, ali ovo što je uradila ova generacija srpskih vaterpolista, to je uradila i tvoja generacija s tom razlogom, eto što si ti sa 26 morao da prekineš, pa možda je bilo prilike da si ponovi sa 26 godine osvojene dve olimpijade, što je zaista neverovatno dostignuće. Pričat ćemo naravno i u tom svjetskom prvenstvu, ali bih te vratio sada, posjetio te u stvari na Seul. Tad već dolazite kao, kako bih rekao, sa 26 godina, zreli opet, iskusni za to jedno osvajanje, ali u sportu uvek teže braniti nego osvojiti. Bili ste sigurno meta svih tih rivala, pritom i Rusi i Mađari koji su u Seulu, dakle konkurencija jača nego što je bila u Los Angelesu, pa ajde malo da nam evociraš uspomene na to takmičenje. Opet finale. Da. U suštini prvi meč se izgubio od Amerikanaca u Seulu, tako? Da, da. Pa i onda usledilo finale opet sa Amerikancima i pobeda 9-7. Prvo da kažem, olimpijada ta je nebo i zemlja u odnosu na Los Angeles. Ono sam pričao kako je to organizovano i kako smo mi to doživjeli van sami sportske borilišta. Bilo je daleko od Seula, mi smo jednom samo otišli do grada, sve vreme smo bili u selu. Sedeli smo ispred na zidiću, ispred našeg paviljona. To je bilo dosta ono, druženja, smejanja, anegdota. Naši bokseri su tu bili naj istaknutiji u tim anegdotama koje pričaju i tako bilo to. Ali je bilo ni blizu onog ugođaja kao što je bilo u Los Angelesu, tako da smo mi bili samo ono da to osvojimo, takmičenje, trening i to, da. Izgubili smo tu, a ovo što smo rekli, znači ja sam, kažeš da smo bili već zreliji, ali tu je Đuho 28, pa Škvalin 27,
Deni i ja 26, a onda ostalo mlađi. Mlađi, tako da i ta reprezentacija bila mlađi, bila mlađi, isto kao što tamo. Tamo su Sukno, Krivi, Roje, Zora Roje imali nešto više, a mi imali manje, a ovde su mi bili ti koji su malo stariji, 26 godina. Ovaj, Andrija, verovatno, koliko je Andrija, 34, koliko ima? Da, 34, Andrija, da. Pa da. Ovo, ja sam dete malo sa 26 bio to. Da. Pa svi ovi što su sad većina njih, da, svi su 33, 4, 5. Ovo, ali, ali smo se mi smatrali iskusnima i ovo, na tu olimpijadu smo otišli sigurno sa ono, namerom da ostvarimo to što smo, što se desilo na kraju, da se ponovi to, to zlato. Igor i ja mislim da smo dugo bili, ako ne grešim, mislim da smo jedini srpski sportisti koji su osvojili dve zlatne olimpijade do sada. Tako da jeste sigurno mnogo teško i vrlo značajno. Toliko je, toliko generacija raznih timskih sportova je bilo uspešnih pre nas i posle nas i tak mi je ovih individualnih, čak i Jasna Šekarić, ne znam koliko ima medalja, 7-8 možda. Pa da, nema a ima samo jednu zlatu. Samo jedno, tako da, bio sam pre par godina u olimpijskom komitetu našem ovde i dočekaju me i kažu ono kao, Dragone, me nema baš priliku da nam dolazi dvostruki olimpijski pobednik, i kažem, pa ako vam Igor bi nije bio skoro, nema druga. Da, ovaj, tako da ovo što su ostvarili ovaj, ova generacija sada u Tokiju, to je zaista velika stvar i čestitam im sad svima njima zajedno sa Dekijem, trenerom. Ovaj, napravili su zaista ogromnu stvar i tek će biti svesni toga kako vreme bude prolazilo i ovaj, eto to nismo mi tada bili svesni toga, ali smo radili puno, to je olimpijada za koju smo najviše radili, jer je bila tek tamo negde septembar, oktobar, tako su, je Ratko imao 5 meseci da se radi i to je najteže pripreme koje su. 5 meseci su trebali pripreme? Da. Možda 4,5, ajde ka tu. Puno smo plivali u početku, mislim sve zajedno. Sigurno ćete imati ljude koji će vam reći, mislim da mi neko nas se drugo isto radilo, pa mi je rekao Rađenović, da je rekao Rađenović da to ono kao bilo strašno, i, ali opet smo svesni bili da je to način da dođemo do toga što nam je svima cilj. Veselin Đuho, naš kapitan, kome je sigurno to najteže padalo, on je uvek imao malo i više kila, on ima više kila imao tad nego sad kad je prestao da igra. Posle kad smo uzeli ovaj, zlato i medalje dodeljene, vraćamo se u selo i on je rekao, kaže, ja bih prihvatio duplo više da treniramo za sledeću olimpijadu kad bi znao da ćemo da uzemo zlato, znači bili smo spremni za... Sad kad bi upitovao, on bi pričao, a puno smo trenirali, nije trebalo toliko i tako, ali ovaj, tada je sve dok sam da rekao da bi mogao i duplo više da radi da bi osvojio to. Tako da smo mi počeli tu olimpijadu ovaj, porazom od Amerike, što se pokazalo dobro, ne bi valjalo da je ostalo da je bilo suprotno, da smo dobili prvo, izgubili zadnju. Izgubili smo tu utakmicu, nije nas to poremetilo ništa i onda smo išli korak po korak dalje. Setio sam se toga kad su naši u Tokiju izgubili prvu utakmicu od Španaca, da paralela nije to više strašno, da to samo može da ih ono natera da se malo stisnu, da porazmisle i tako. Nema tu šetnje sigurno, mora da se radi. Mora da se radi. E, a Dragane, razlika eto u odnosu, eto sad ovaj period, pravimo tu paralelu, finale, to 9-7, znam da Igor imao tu neku partituru kao što je uvek imao napadačku njegovu, ali bilo premija tada u to vreme. Jesu li mali, ja mislim da su mi dobili za olimpijadu 8000 maraka u to vreme. Kao sad, verovatno 8000 evra ili tako nešto. A finale? Finale ko finale, što se nas tiče, znači 3 razlike gubimo i onda
okrićem jer sam... Klasika, pa izgleda to standard bio protiv Amerikanaca, da se gubi pa razlike pa se onda pali mašina. A i protiv Italijana u Madridu smo gubili isto 5-2. Da, do, to ćemo posjećati u Madridu. Da, da, to znači tri finale koje smo osvojili, sva tri smo, ne samo da smo gubili ove tri razlike, nego smo gubili sva tri 5-2. Sva tri 5-2, da, da, interesantno. E, u Seulu se sećam, kad je već bilo 5-2, ja sam išao nešto iza gola, da sam bi isključio, ali sam izašao sa odmorima, samo sam rekao Šoletu, koje to njemu bilo prvo finale, kad je Šole, nemoj da se brineš, sad je gotova stvar, 5-2 je, to smo već dobili, tako da možeš da, da braniš opušteno, ne treba ti nikakva tenzija, to je sve. Dobro, znači posle 5-2 serija 7-2 za olimpijsko zlato. Da, pa znaš šta, to dođe ta, to što sam pominjao malo pre. Ne možeš da pustiš nikoga. Mi smo toliko radili, toliko smo toga prošli teškog kroz te pripreme da ne možemo da pustimo nikome. Da. Mislim, rezultat u vaterpolu tri razlike je ogroman rezultat. Ogroman rezultat i ovaj, nije baš uobičajeno da se to okreće, a mi smo to uradili tri puta i zato nije slučajno što sam pominjao ta testiranja, ta psihotestove, ovo onoga i Ratkova selekcija i sve to. Mi smo znali to da iznesemo i da nas to ne poljulja i da nastavimo da radimo. Ne da nastavimo da radimo, nego da radimo ono što znamo bolje, znači najbolje što možemo. Ovaj, jer smo tu već ono stavljeni pred zid, tu nema više vremena nego tri razlike. Ovaj, ne možemo da idemo na 6-3. Malo jer vreme već teče. Teče, da. Moramo na 5-2. 5-2, posljednji moment. Posljednji moment i tu mi kažemo dobro, to je to, sad više ne može. To je naše i ne damo nikom. A šta ti je draže, Los Angeles ili Seul? Los Angeles, da? Pa dobro, Los Angeles se draže u smislu ovoga. Da, i ambijenta celog. Da, što se tiče kao ugođaja. Ovaj... A ta potvrda, to je nešto što, evo sad sam pričao koliko tu težinu ima, to smo već izreli, bar ja, vjerojatno je Antu da pitate ovaj, kako je, no, ne Antu, izvinjam se, Antu je trebao da ide, ali nije. Ovaj, Vasović da pitate ovoga Gočanina Rađenovića, ovaj mlađi, kakav je njima bio taj ugođaj, ali mi stariji smo već tu, nisam ja tu više toliko ni zamišljao to finale, niti vrišta u mašti i snovima, nego je to bilo, ne mogu da kažem rutinski, ali 5 meseci znamo šta prolazimo i da to je, mislim, ono je prvo, pa znaš, nisi ti baš ni to toliko očekivao, nisi bio tu među favoritima, a ovdje smo bili i među favoritima, već imamo da, i svetsko i ovo i ono i to je, tu smo svesni kvaliteta našeg. Tu smo svesni kvaliteta i znamo da ako mi odradimo ono zašto smo spremali i zašto smo ovaj, sposobni da, ja mislim da isto kao je ovo naša reprezentacija u Tokiju kad me pitaju ovaj, pred olimpijadu ili ono kako je išla takmičenje pred finale ili nešto kao, ako se oni stisnu, nema šta tu da pričamo o tome ko će možda da osvoji po individualnom kvalitetu, su oni sigurno najbolji od svih, sva što su ovi mlađi, što su poledni, ne znam, Španci koji su delovali, ovaj, Grci koji su ovaj, možda neočekivano toliko dobro prošli, ovaj, ipak je samo do naših igrača, da li će da osvoje to ili neće da osvoje. Znači njihova odluka da se stisnu, to je jasna stvar. Evo, pomenuli smo taj Madrid 86. upamćen definitivno po golu Igora Milanovića. Kako vi pamtite taj turnir? Pa turnir pred nedelju dana, pred zadnji turnir, pred odlazak u Madrid, na zadnju utakmicu slomio prst Milivoj Bebić, naš najbolji napadač, i mi smo trebali da idemo na svetsko prvenstvo od jedan put bez Bebe. Sigurno da su malo ono bilo nekih razmišljenja kako sa šta i to. Treba se malo drugčije sve to postaviti i otišli smo tamo, sve je išlo kako treba. Tu ima sad jedan vrlo bitan moment za to svetsko prvenstvo. Mi smo igrali u grupi
zadnju utakmicu sa Talijanima. Uh-huh. I tu je bilo ko pobedi igra sa Rusima polufinale. Znači niko neće da pobedi. Nama je bilo teško da igramo sa Rusima. Na evropskim prvenstvima su oni osvajali zlato, iako nas nisu dobijali, nego su bile oba dva utakmice i u Sofiji i u Francuskoj su bili nerešene utakmice, ali su oni zbog boljeg razlike osvajali. Ali na ovim turnirima pripreme su obično oni dobijali. I naravno da ako možeš da biraš, ne bi birao Rusa nikako u polufinalu. Mi smo tu imali veliku prednost da nam odgovori nerešen. Znači, ako Italijani daju gol, mi možemo damo gol, ako oni ne igraju, ne daju. To je bilo razmišljanje, verovatno, logično neko. Sad nas je Ratko zvao na sastanak veče pre utakmice, znači posle ove utakmice što smo igrali predzadnje, što nije običajno, normalno, pred utakmicu nije sastanak, on nas je okupio i rekao je da mi sutra idemo na pobedu, ako hoće da budeš svetski prvak, moraš sve da pobediš. Mi smo se gledali što priča, o čemu se radi, razumiješ, onda smo otišli vani, izašli da popijemo po pivo i pričali, ništa nam ne bilo, mi se zaista nismo tako mi razmišljali. Izašli smo utro, dobili smo lagano Italijane. Nisu se Italijani, naravno, kao što se očekivalo. Ali smo tako isto lagano dobili Ruse. Uh-huh. 8-6. Baš lagano. I onda dolazi opet finale, opet sa tim Italijanima i ta utakmica koja je ona Alima najduža utakmica. Najduža utakmica, kao da smo igrali dve utakmice. Tako. Da. Završili smo iza ponoći, pa su promenjene pravila da ne bi se tako nešto moglo desiti. 8 produžetaka. Što se mene tiče, nespecifično, ja sam tu napravio 3 lične greške, mada su dve bile u napadu. Malo isfolirani od Italijani, malo isfolirali, sudije malo pretjerano i mene su dva puta u napadu, u povratku izbacili, tako sam ja prvi izašao sa 3 lične. Posle je još četvorica izašlo, kako je to išla utakmica, i da Igor nije dao taj gol, onda bi morao Andrija Popović, rezervni golman, da uđe da igra. To zadnje, taj period, produžetak 12, sam više, su bila 3 centra u vodi. I Igor, i Paškvalin, i Zoran Petrović, tako da su igrali pozicije koje nikad nisu igrali. Kako igrati s ti 3 centra, ali eto, Igor je dao taj zadnji go i završio tu agoniju. Da, bukvalno. Tako da smo ostali u istoriji Guinnessove knjizi rekorda i pored one utakmice što smo dobili 62-0 Guatemalu na Univerzijadu, koje je To je Milivoj Bebić nešto dao, koliko beše nešto. I mislim da je 28 gola. Da, da. Beba. Mhm. Treba nam je visok rezultat, pa smo onda stisli. Zapili. Kažem, ta Madrid, svi kad se pomenje vaterpolo, ta generacija, svi znaju taj Madrid, je to Milanović i to posle ponoći završetak utakmice i tako. Ja, znaš što mi je, Dragan, interesantno, recimo ta dogma tog jugoslovenskog vaterpola vezano za, eto, tu Ratkovu reakciju, neću da biram protivnika, igram do kraja, hoću pobedim sve. Ja mislim da je nekako, da je ostala prepoznatljiva za srpski vaterpolo nakon raspada stare države, da nekako kao da su svi drugi više kalkulisali da neka srpska reprezentacija nema tu vrstu kalkulacije, da nikad ne bira protivnika da igra do kraja. To se pokazalo u Tokiju isto takođe, kada je protiv Crne Gore taj meč peto kolo odigrao onako, što se kaže, muške do kraja, neću da razmišljam ko će biti rival, nego gledam samo sebe i idem do kraja. Ne znam da li se slažeš, da li si prepoznao taj trend koji recimo u srpskom vaterpolu važi. Mislim da je upravo prepisan iz tog nekog perioda i tvoje igračke karijere. Pa dobro, ne mogu nikako da idem toliko daleko da zaključujem nešto uh-huh. tog tipa, da li su ostali nešto spremni za kalkulaciju, toga su, ne sećam se nekih situacija, da. Primera sa takmičenja, da bi mogo to, ono što sigurno je, da je čitava ta škola naša,
koje je Bata Olić, da kažem, uspostavio u jugoslovenskom vaterpolu, sigurno bila bitna taj model i za hrvatski vaterpolo, ali ipak je uspostavljen u Beogradu, u Partizanu i najviše se ovde osjeća taj rezultat toga što tako da da kažem, iz jednog kluba su potekli toliki igrači da nisu ni iz jednog drugog kluba. Imamo mi Jug Dubrovački sigurno koji je ono mali grad, pa puno dece ide na vaterpolo, selekcije velika, Kotor ima tu primjera kako se iz malih sredina prave veliki igrači. Ali imaju oni svoje specifičnosti, sigurno Dalmacija i njihov mentalitet je drugčiji nego naš i tako. Zato kažem, ono što je ono uspostavio ovde u Partizanu, to je ono što daje rezultat, što je najvažniji pečat i to što se daje toliko dugo trajemo, mi ovde imamo bolje rezultate nego ostale republike bivše zemlje. Tako da, evo sad vidim da su i svetski prvaci, juniori, kadeti, tako da deluje da to nastavlja se tim putem. Da. Pričali smo o tom Evropskom prvenstvu Sofija, rekli smo to, srebrna medalja, taj remi sa Rusima i taj specifični Igor je isto pričao da su neko ti Sovjeti u to vreme bili onako možda i najveći rival, pa eto, ako hoćeš možda zaključimo tu tvoju repestivnu misiju sa možda podsjećanjem na Sofiju, ukoliko ovdje želiš da se osvrnemo na to, jer ipak mislim da smo se dotakli ove tri najvažnije teme i tri zaista trofeja koje su obeležili tebe i tvoju generaciju, opet kažem, obeležili kroz veličanstvene uspehe kada se zna da ste sa, eto, igrali u reprezentaciji do 26. 28. godine, posle toga ste odlazili da gradite svoje klubske karijere i više niste imali prilike da igrate za reprezentaciju. Pa ne bi mogao nikako bolje da izaberem nego da mi osvajamo svake druge godine zlato. Da. Tako da smo osvojili dve olimpijade i svetsko, a evropsko nismo, tako da... Da, to je jedno što ti nedostaje u stvari, da. Ne bi menio nikako ove druge tri, ni jednu za neku od evropskih. Rusi su sigurno bili najveći rival, ali opet ako gledamo da smo igrali sa Amerikancima dva finala, gubili oba dva, igrali produžetke, sigurno da su oni imali fantastičnu reprezentaciju, Nemci su bili vrlo jaki, Italijani, Španci su tu bili za stepenicu ispod, Mađari, Kuba je imala fantastičnu ekipu, bilo je tu, Rumuni su bili dobri. Sad evropsko prvenstvo je malo specifično, pa se igra liga, sistem se tada igralo, znači bilo je 8 ekipa, igrao je svako sa svakim, znači nije bilo ovih polufinala, finala, možda i to nešto što znaš, ono, dođemo mi do finala, polufinala, tu nema više da pustimo nikoga. Ovde možda se desi neka greška, u prvoj utakmici smo mi izgubili od Mađara, na primjer u Sofiji, i onda posle to vučeš ceo turnir, pa sa Rusima odigraš nerešeno, ne pobedeš, a ne uzmeš medalju, tako da kažem, ne bi to menjao, a opet mislim da olimpijadu osvojiti, to je zaista velika stvar u smislu da svi prave neke planove, olimpijske cikluse. I onda se tu, svi se tu skupe, to je ono baš ono koncentracija maksimalna i to kad osvojiš onda se vidi jesi li ili nisi, koliko si ti ekipa prava. Jer ovde treba ne da je možda se prođe, da budeš evropski prvak ili svetski prvak, jer nešto se možda ne potrefi, da se ne poklope, da si, ali olimpijada, mislim da naučili smo toga da se ne osvaja lako. Od Seula, znači 12, 24 godine niko sa ovih prostora nije osvojio zlatnu medalju, a imali smo reprezentacija, imali smo generaciju Vujasinović, Šapić i Kodinović, kad bi sve trebalo da ih nabrojim, šefik, da ih nabrojim svih 13 da bi ispoštovao njihov kvalitet
ovaj nisu osvojili zlato, znači to je vrlo vrlo ovaj, i onda mora se vratiti jedan Ratko Rudić u London. Jeste, da pokaže još jednom kako se to radi i da uzme medalju, da se prošeta u Londonu. Jeste, da. On se prošeta u Londonu. Suvereno, da. Suvereno je tako. Ove, tako da je to zaista, znači nešto se tu desi, mi te evropska, da su igrana po sistemu, možda bi mi i osvojili neko od njih. Ovaj, ali opet kažem, ne bi menio to, mi smo... Mada ovo je vrh piramide. Mi smo se stisli da kad je bilo najbitnije i to je ostalo, evo sad pričamo o tome. Da. Saro, ćemo da pređemo na trenersku karijeru. Na trenersku karijeru. Ajde. Započinjete trenersku karijeru u Kataloniji, tada trenirate dojučerašnje saigrača Igora Milanovića. Kakav je osjećaj trenirati nekog sa kim ste u tom možda samo par meseci ranije igrali zajedno? Pa i Gočanin. Gočanin i Igor su bili tu, da. Da. I svi ovi s kojima sam ja igrao prethodne dve godine, pokojni, fantastični, Jesus Roljan. Roljan, da. Čudo od momka, čudo, kakav je to pozitivac bio, kakav je golman bio, on je tu u rangu najboljih golmana na svetu. Možda po rezultatu, da kažemo, njegove reprezentacije, možda najbitniji golman na svetu. Za rezultate svoje reprezentacije. Da, jasno, razumio se. Jer su oni osvajali i svetsko prvenstvo, možda mislim dva puta i evropsko i olimpijadu. Ove, da su dobijali polufinala 4-2, 3-2. Jeste, da. Ovaj, on je zaista bio čudo, kažem, prvenstveno kao osoba i strašno nam je palo taj gubitak njegov. Ovaj, znači, trenirao sam sve njih s kime sam igrao, posle Igora i Gorčan je naravno da to nije teško, pogotovo sa Igorom i Gorčom koji su mi prošli čitav taj ovaj, sistem i taj postupak kako treba da se igra, šta treba se raditi, bi se osvojilo, to lako se mi razumemo, tako da je to bilo zadovoljstvo u svakom slučaju. Ovaj, mi smo prethodne godine igrali sa Ujpeštom isto finale i izgubili smo, a tu drugu godinu ponovo se igralo sa istom ekipom. U Barceloni smo dobili samo jedan razlike i onda smo išli na revanš tamo. Tamo sam ponovo imao drugi put situaciju da je bazen pun pre nego što smo je došli. Pevaju Mađari, Mađarima to waterpolo ipak ono spot broj jedan i to je bila atmosfera neviđena i meni su ono u jednom momentu ono suze na oči krenulo od ove emocije i tenzije. Ove, i ne moram da vam pričam da je opet bilo 5-2 za njih. Ove, nikako. Da, 5-2 su oni vodili, sudije su malo gurale za domaćina, tu smo mi promenili taktiku da više nema puno kontakata da bi vam mogli da nas izbacuju. Jesus je tu dobro branio tu to što smo igrali, Igor je ovaj, svoj doprinos tu naravno dao i sa par dobrih dodavanja to ima, ovaj, sećaju se svi jednog njegovog dodavanja preko glave Igoru Gočaninu koga ni ne gleda, daje mu loptu, asistira, Igor daje go, Gočanin posle Igor daje i sam go. Ovaj, tako da smo to sa 5-2 posle bilo smo krenuli na 8-6 čak. Ove, i to je ono, Španci prezadovoljni u klubu, svi prezadovoljni, ja tad nisam imao ni punih 32 godine, pretpostavljam sam najmlađi trener u istoriji koji je svoj kup šampiona. Ove, nije to ni bitno, tam ni ne znam, ali pretpostavljam ove, i tako bilo zaista fantastično iskustvo i ono što sam već pomenuo, prijatelji veliki sa tim Špancima i tako. E, pričaj mi, Dragan i Igor, ovaj, o tim nezdobrojnim druženjima tamo u Barceloni, diskoteke koje on uspevao i da otvara i da zatvara i tako i dalje, i tako i dalje. Ambijent oko kluba koji je bio vrlo pozitivan, ono što si ti pričao generalno u Kataluniji. Pa kaži mi, kad je, u kom momentu je prekinuta ta saradnja sa Katalunijom? Kad si otišao i šta je bio razlog? Pa ja sam ostao tamo 4 godine kao trener, a razlog je bio što smo mi osvojili taj kup šampiona, neke ambicije koje su imali klub
i zašto su oni, ono što sam rekao, meni doveli tu, verovatno neko je prepozna nešto iz tog dela kad sam ja igrao i vodio njih iz vode. Malo su se umorili. Igrači su se malo umorili, jer biti svakodnevno u toj nekoj našem tom sistemu koji sam ja precrtao tamo nije lako, tako da moj veliki drug Đordi Paja, koji je bio kapitan, on je postao trener. Ja sam otišao i to je bilo razlog zašto sam ja prekinuo Kataloniju. Ja to razumem, mislim, ne mogu da razumem kao igrač, tako meni ne bi nešto palo na pamet, jer sam željen da pobeđujem stalno, ali kažem, njih razumem, bilo im je teško više. Dobro, te diskoteke, to ostaje onako u pamćenju, tako, kao lepi provodi, lepi trenuci. Ja. U Igorovom pamćenju, da, ne, ja sam par puta u diskoteki išao, naravno ne sigurno s Igorom, pošto je on došao kao igrač, mi smo išli u taj kafić kod tog našeg čoveka i tu smo znali da sedemo i sa Igorom i sa Gočaninom, iako sam ja tad bio trener, on igrač, jer sam znao da oni to mogu da iznesu. Jasno. Da, i tako. Dobro, dobro. Atina i Grčka, trenirali ste Hios, Gilfada, Panathinaikos. Gde je bilo najlepše? Na Hiosu sam bio 6 godina, to mi je kao druga kuća. Posle Barcelone, gde sam bio 6 godina, Hios je drugi, gde sam se toliko zadržao, i tamo isto bio klub dosta dobra atmosfera u klubu, ljudi koji vode taj klub razumeli su da sam ja najbitniji za rezultate tog kluba. Imao sam dosta dobar ugovor, iako sam radio klubu kojim je cilj bude, na primjer, bili smo jedan put treći, četvrti, to je njima kao fantastično. Kažem, dobre ugovore sam imao, jer ja sam rekao, ne može ni jedan igrač da ima više para od mene, pošto ne može niko da vam donese ono što mogu ja da vam donesem, tako da je stalno ugovor se povećavao. I na kraju sam otišao Panathinaikos u Atinu, tad sam već bio i sa suprugom novom, koja je u Atini živela. Godinu i po dana smo bili na relaciji Hios-Atina, onda sam prešao Panathinaikos i 2 godine bio u Panathinaikosu, posle trenera administracije njihove i posle Londona sam te olimpijade koje se vode u Grke rekao da trebalo je jedino da se otvori druga neka reprezentacija. Nisam hteo da se vraćam u nijedan klub posle reprezentativne trenera reprezentacije, a opet i ovo što sam rekao, 20 godina u vodi, 20 godina pored vode, mislim da dovoljno tog stresa, pritiska, trenerski posao je dosta težak, stalno se očekuje neki rezultat, stalno zavisiš od možda neka sitnica da prevagne i uživam sad život mirno i nema tu stresa. Ja tako. Dobro, pre nego što pređem pitanje gledalac, neću ti dajem puno, ali hoću još neke stvari da pređem obavezno. Eto, svedoci smo ekspanzije tog grčkog vaterpola, koji imaju kontinuitet i u mlađim selekcijama, postali su i vice šampioni kada govorimo o juniorima. U stvari, ovi mlađi juniori, oni su isti skorije kao i na olimpijskim igrama. Dakle, Srbija, Grčka, onda Mađarska i Španija. Taj neki tvoj period treniranja, koga si zakačio tih igrača koji su onako bili aktivni u grčkoj reprezentaciji? Sigurno tvoj uticaj je veliki. Malo će da postigne te olimpijske igre u Atini, olimpijske igre, pardon, u Londonu, gde si bio selektor. Grčka je u to vreme kad si bio selektor u Londonu igrala sjajne utakmice protiv ekipa koji su na kraju osvojili medalje. Igrao si egal utakmicu sa Hrvatima, igrao si egal utakmicu sa finalistima, tako, sa Italijanima, igrao si egal utakmicu sa Španijom i izgubio si, kao da nije bilo daha da se protiv Australije ta posljednja utakmica odigra puno kapaciteta, ali je već tada bio nagovešte da Grčka ima onako jedan ozbiljan potencijal u nekom radu, kontinuitetu i sa mlađim selekcijama. Da, protiv Australije, naravno, s Grcima je uvek to bomba. Potencijalna bomba da možeš da nagaziš i da ne znaš gde je, ali jer
uvek je bilo da kad igraju sa nekim koji je jači, da igraju bolje nego kad imaju, da kažem, neku, neku odgovornost i neku, neku tenziju, pritisak pojačan. Ove, ja sam tu pozvao nekoliko starijih igrača koje su iz nekog sukoba u savezu sklonili. Ove, i onda sam pravio neku kombinaciju sa mlađima u smislu da ti mlađi osete šta znači reprezentacija, jer su oni 2010. u Zagrebu ovaj, bili su sa vrlo podmlađenom ekipom, neki momci su samo ušli, ono, no, izvolite, ono, otvori vrata, uđeš, ovaj, jer se te starije sklonili. I bio mi je cilj da oni nisu bili na dva svetska prvenstva jer se nisu kvalifikovali i moja priča se mnogo bazirala na tome da smo mi ovde radimo da se ne bi desilo da još neko veliko takmičenje gledamo pre televizora, sa televizora, jer je glupo da treniraš po 5 sati dnevno ovaj, kroz klubove i reprezentaciju i da posle gledaš na televiziji veliko takmičenje. Iz tog razloga sam pozvao i ove neke starije koji su bili vrlo kvalitetna reprezentacija. Hadži Teodoro koji igra u Partizanu kad je svoj kup šampiona i Vlondaki sa Frodakis centar, njihov jedan od najboljih svetskih centara, parova centara, ovaj, imali su fantastičnu ekipu, oni u Atini 2004. i tamo do 2008. su imali odličnu ekipu i onda sam pozvao neke od tih igrača koji su prošli ciklus, znaju šta to znači, kakva je borba za, za mesto, i to mi je bio onaj neki prvenstveni cilj. Svetsko prvenstvo juniorsko 2011. oni su bili treći, ali sam ja vidio da je to daleko najbolja reprezentacija. Daleko najbolja reprezentacija po načinu igre, po energiji i svemu tome. I mnogi od njih su sada bili u Tokiju. Ovaj, par centara sadašnji sam ja uveo reprezentaciju, kapiten Fudulis je moje dete sa Hiosa, koje je poruku sam ja uveo u ekipu, sa 15 godina je počeo da igra Grčku ligu. Tako da sigurno, sa svima sam ja njima, većina ta igrača, Vlondaki, ovaj, Vlahopoulos, Geni Dunjas, svi su oni sa mnom trenirali i još nekoliko njih su trenirali sa mnom, mislim, bili su u tih par godina u procesu i trening sa ekipom. Ovaj, morao sam da odabirim 13 za olimpijadu, ali su oni svi prošli kroz ovaj, prošle dosta godina posle toga. Ja sam poslao poruku ovaj, čestitke njihovom selektoru, pa mi on odgovorio da je tu i moja zasluga i zahvalio se, Bog zna kako. Lep. Nisam očekivao ja takav odgovor njegov, ovaj, ali sad kad pitaš pa malo analiziram, onda on deluje koji je jako pristojen čovjek. Da, dobri smo bili prijatelji, mada se nismo slušali dugo godina, jer ja sam malo ovaj, ne idem na utakmice, nego samo čujem ako gledam nešto na televiziji, ali ovaj, sigurno da mu je bilo drago kad je dobio poruku od mene i ovaj, sigurno će mu se nekom kratkom periodu ću ga pozvati da odemo da malo iskomentarišemo to. Ja sam mu rekao da ovaj, treba da uživa u momentu i pamtit će to ceo život. Vrlo značajne stvari su ostvarili. Oni nikada nisu osvojili medalju na olimpijadi, tako da je to za njih istorijski usmeh. Ja sam rekao, kad su me ljudi zvali posle tog finala, kao svi su presretni ovi naši što su uzeli nešto što su morali da daju sve od sebe 100% da pokuše da osvoje drugu olimpijadu i da udare pečat na kvalitet svoj, da ga potvrde u smislu. I rekao sam pre olimpijade da kad su me pitali da poredim ove generacije, ja sam rekao da ako ova reprezentacija potvrdi olimpijsku medalju, onda se diše na naš nivo ovaj, i onda može da pričamo o tome, a ovaj, i zato kažem, još jednom im čestitam, znam koliko je teško. Jeste, lepo. Imali ste tu čast da predvidite kao selektor tadašnju Jugoslaviju, tada je turnir završen, bili smo sedmi, kako sada iz ove tačke gledišta gledate na to takmičenje? No, je olimpijski igra u Atlanti, naravno. Da, dobro, tu je moja greška bila što sam uopšte prihvatio taj poziv. Ja sam
tamo završio ugovor sa Katalunijom, desile su se neke pretumbacije u savezu, par meseci pre su sklonjeni Vlaho Orlić i Nikola Stamić. Nikola Stamić koji je bio trener i Vlaho Orlić koji je bio tu predsednik stručnog saveta, oni su sklonjeni i onda me Igor zvao da dođem i ja sam došao iz neke želje da pomognem, ne znajući uopšte kako je atmosfera čeka, i mi tu nismo imali normalne ni pripreme za takmičenje i te trening utakmice, jer je tu trebalo da se prođe neki postupak da bi se mi vratili u svetske okvire, jer nas nije bilo zbog embarga dugo godina. Onda je te godine se igrale kvalifikacije za B prvenstvo Evrope. Znači, možete misliti što znači kvalifikacije za B prvenstvo Evrope, pa smo igrali B prvenstvo Evrope, to samo gubiš vreme igrajući te utakmice, ne možeš ni da treniraš normalno, tako da to je što se sa tehničke strane tiče, sa strane atmosfere, tu je bilo ništa nije bilo jasno, po novinama stalno bilo savez, te Bata i Nikola, te Dragan, te svi zajedno, mislim, stalno je po novinama bilo oko toga šta da se radi, sastanci nekakvi, igrači su sve to čitali i sigurno da ako znamo ovo što sam rekao ranije, da se mora da bude pod konac i da mora da bude atmosfera fantastična da bi ti ostvario rezultat, onda sigurno da mi nismo bili na tom nivou i nikako ne može bude slučajno da izgubiš najbitniju utakmicu na turniru u četvrtfinale. Gde si ili unutra ili si vani, mi smo to izgubili od Hrvata. 8-6, da. Da, tako da nije to slučajno i svakom prema zaslugama. Da, dobro, svi koji su vaterpolo znaju da je bilo problema, da ne ulazimo sada u detalje, možemo da pređemo na Japan. Da. Radili ste i kao selektor Japana, još jedne zemlje koja je to živi vaterpolo ekspanziju. Ja bih se osvrnula i na život i kulturu. Pa kako se vama činio taj život u Japanu? Ja nisam živeo duže u Japanu, nego samo pred neki veliko takmičenje, onda sam i odlazio tamo, po 3 meseca smo mi, na primjer, radili, 2,5, bio bi možda 2 nedelje u Japanu, radili bi mi bazične pripreme, onda smo išli u Australiju, u Evropu, 5-6 nedelja, ja sam ih vodio po raznim zemljama, trenirali smo i sa reprezentacijama i sa klubovima, ipak taj nivo njihov nije bio toliko visok, pomogli smo i sa klubovima da igramo. Imao sam, na primjer, bazične pripreme smo išli na neke njihove planine, malo sa osamima to, ali sam imao prilike da budem i u Tokiju sam, ono kada imam po par dana slobodno, i onda sam sam istraživao Tokio, išao okolo, naučio i taj metro njihovi, ako je teško naći gde išta piše na latinici, nego samo njihova na slova, ali probao sam dosta te njihove hrane, išao sam po restoranima, što sam, što sa domaćinima, naravno da razlika to kad sam probaš nešto, onda to odvede, kao što ideš, jedeš sushi ili sashimi prvi put, živu ribu, samo onda te on mi kaže, dobro, onda to odvedu oni i kažeš, ovo je čudo stvarno, znači koji mi ovde znamo gde trebamo da jedemo, šta jedemo, u kom restoranu, tako i oni. Volio bi ponovo da odem kao turista u Japan, specifično su naravno vrlo, ali može da se radi sa njima dobro i nema tu šta god im se kaže, oni to sprovode i malo je nezgodno bilo meni. Ja sam vodio treninge na španskom, bilo tu nekoliko njih koji su bili u Španiji i onda su oni prevodili, tako da, ali vrlo pozitivno iskustvo za mene. Vrlo, znači, japanski niste naučili? Ne. Pa ne mogu ni grčki baš da naučim, s obzirom da nemam prakse tu. Ono sam igrao sam pa tu sa igračima pričaš. Kao trener već ne možeš. Ja sam sve vreme dok sam bio u vaterpolu u Grčkoj nikada ništa osim samo engleskog. Mi smo, Bata Orlić je iz Dalmacije dole, pa malo s padežima je znao nekada. I onda su mi nekad, znaš, na treningu važna utakmica, pa malo se suzdržavamo da se ne smemo. Ja sam znao kako to izgleda, pa ne mogu da
bilo šta što naučim grčki da koristim u komunikaciji s igračima i onda bilo samo engleski, posle toga se počeo pomalo grčki, tako da sad se snalazim, pričam, mogu da pričam o temi koja je bliska, ima nekad kad ne razumijem skoro ništa šta priča, ako nešto malo komplikovanije i tako. Dobro, doćemo na olimpijske igre. Pa da, na Tokiju da imamo. Sigurna sam da ste ispratili ove olimpijske igre koje su iza nas u Tokiju. Kako komentarišete generaciju koju predvodi Dejan Savić? Tačnije sada oni, većina njih više neće igrati, ali ajde da ih prokomentarišemo i te olimpijske igre koje su iza nas. Pa mislim, ja sam pomenuo taj njihov kvalitet i to je zaista, zaista vrhunski kvalitet tih igrača individualno. I onda je samo trebalo da se oni uklope kao što ih je uklopio Dejan, znači to je bio njegov najbitniji posao da napravi atmosferu, da izvuče maksimum tih igrača, da nema tu preteranog ega ili koliko toliko da se kontroliše, to je mislim najbitnije. Možda je to razlog zašto ona prethodna generacija nije osvojila olimpijsku medalju. I Dejan je to odradio kako treba, oni su bili željni pobeda, željni medalja i onda to ne postavlja se pitanje ko će to da osvoji, tako da ja nisam imao sumnju da, što sam već rekao, da ako se oni stisnuju, ako imaju želju, da to ne može niko drugi da oni, naravno, to nisam mogao da kažem sigurno pred Rim 2009. jer su oni tu iznenadili sve. Onda polako je to išlo dalje i onda u jednom momentu kada još nema više tu niko da se pita, to mislim, onda nam je jasno svima da samo od njih zavisi. Onda. To sam pričao sa ljudima, prijateljima, kažem, ja ne mogu da se ponašam baš kao navijač. Kao kad bi gledao košarku ili odbojku sad, pa onda ne znam baš nivo tih ekipa, pa onda razmišljamo će li naći da dobiju ili neće, pa onda navijaš pa se nerviraš i tako, a ovde nemam šta da se nerviram. Tu znam da su oni najjači i da će da pobedu dobiju, ako oni hoće. Ako neće, onda zašto bi se ja nervirao ako oni nisu se spremili za to. Tako da, lagano ja gledam te utakmice i oni su pokazali da su vrhunski osvajanjem ove zlatne medalje, druge olimpijske. Znači, tu se onda stavlja pečat, kažem, ono, i na Rim i na sve ostalo što su oni radili kroz, a duga, puno toga su osvojili. Ovo je bio taj potrebni pečat još da potvrde da su zaista vrhunska reprezentacija, ekipa, grupa ljudi koji rade isti posao. Bato Olić je znao da kaže za ovu prethodnu generaciju koji su bili svetski prvaci i evropski prvaci, sve kaže, povi ništa nisu osvojili. I oni su osvojili zlato i to je Bobati bilo, olimpijsko zlato, pa je Bobati to bilo kao da ništa nisu osvojili. A ovi su osvojili dva puta, tako da nema šta da se puno priča. Samo to, taj podatak znači da je to kraj priče. Ima sad više srpskih sportista koji su osvojili dva puta olimpijsko zlato. Da. Nisu samo Igor Milanović i Dragan Andrić. Da, dobro, svaki rekord je tu da se da se obara i to je dobro, ti rekordi postoje da bi se znale neke granice i da se prvo je cilj da se dostigne granica, eventualno da se pomeri ta granica. A je dobro je biti u dobrom društvu i to je uvijek dobro. Naravno, je dobro biti i dobro je znati da je to moguće isto tako, jer opet može ono ego što smo pominjali da se tu javlja, tako da može, nismo mi sve mogući. Ponomili su ovi momci, kažem opet samo svaka čast i njima i Dejanu i čitavom tom i Viktor kao predsednik čitav, mislim sve mora da funkcioniše maksimalno dobro da bi mogla se osvojiti olimpijska medalja zlatna. Malo ćemo ispoštujemo gledalci koji su napisani Instagramu sa pitanjima, samo pre toga želim da te vrati, bilo mi je mnogo zanimljivo, to će Vanji da se dopadne, pričao si mi da mnogo pratiš sport generalno i da samo sport i gledaš, pa ajde da mi malo ponoviš ono što si mi pričao dok smo se pripremali za emisiju, šta je ono što pratiš, u čemu uživaš i da si onako sportski tip si maksimalno i sada, iako ti nema više u vaterpolu, ali pratiš i neke druge sporte. Da, ali moram prvo da kažem, mislim da je to dobro da gledalci čuju.
pošto to prenosim mojim prijateljima, moje deci i tako. Rekao si da pošto tako reći samo sport pratiš, moram da kažem da ja vesti normalne, ove vesti koje nisu sportske, ne pratim više. Ok, dobro. Mislim da je to bitno da čuju ljudi, da možda razmisle da, to, da li je to dobro ili nije dobro. Nek procene. Nek procene, ali ovaj, meni je svaki dan u Grčkoj počinjao ujutru sa raznim nekim sajtovima ovaj, gde su se vesti razne mogle da se čuju, da se čitaju. I bio sam baš u Beogradu pre 4-5 godine, pričao s prijateljima i kažem, ne sećam se kad sam ja bio mlad, kad smo mi bili mladi, da je bilo toliko loših vesti. Da li je to politika, da li je to terorizam neki, da li je to ubio komšija, komšiju, unuk, babu ili ne znam, strašnih stvari to ima da se pročita ili čuje. I onda, pošto tih 7 dana nisam ništa čitao, onda sam se vratio Tinu i rekao sam, ja više neću čitam ništa od tih stvari, ne mogu da utičem na to. To može samo da mi remeti neki mir, mir i ova planeta i ovaj život je fantastičan, toliko toga lepog ima da nema razloga da se ja ovaj, bavim nečim što nema veze, ne mogu da utičem na to. Sad sport je nešto što je potpuno drugo od ovoga što sam rekao, to je neki vid i zabave i rekao sam da me takmičenje kao takmičenje generalno ovaj, interesuje. Volim da gledam te ljude koji ovaj, žele da ostvare rezultate neke, da pobeđuju. Sigurno da ima tu neki sportova koje više pratim i manje pratim, ali gde god ima neke bitnih utakmica, bitnih ovaj, dešavanja, volim da vidim i tako reći, uvek nađem nekoga za koga ću navijam, jer mi je to, ovaj, ne volim nikada da, pošto sad ima nekih tih internet sistema gde možeš da gledaš po 7 dana unazad, onda to za mene fantastično, ja mogu da gledam Đokovića u bilo koja doba, ne doba ono što igra Australiju, Ameriku, ja igram kad meni gledam kad meni odgovara, ovaj, niko ne može da mi kaže, ne sme da mi kaže rezultat, da ja gledam kao da gledam uživo, to ovaj, tako i sve ostale sportove. Ovaj, gledam kad mi odgovara, kad ono, sam miran i mogu da se prepustim to uživanju i navijam. Jedino američki fudbal mogu da gledam od prve utakmice do zadnje. Znači, ne samo ono što je bitno, nego sveži. Ja mislim da Sport Kanada ili 6 ili 7 nedeljno. Sport Kuga. Pretprošlu sezonu sam i mislim odgledao sve utakmice. Znači svih 16 kola puta 6 puta 7 plus play-off, zato što mogu da pomeram, kažem ovo, da biram vreme kad ću da gledam, onda sam sve odgledao, jer to je sport gde ima toliko momenata predivnih i tehnički su oni toliko superiorni i toliko pripremljeni u stvari da tu ima takvih dodavanja quarterbackova, takvih hvatanja hvatača, takvih obaranja, takvih trčanja da je zaista milina gleda. To mi nije važno ono, da budem navijač. Zaberem ja. Ali navijaš za nekog? Pa ne. Mislim, vrlo mi se sviđa ovaj, Kansas mi se vrlo sviđa, ovaj, fantastični ovaj quarterback, čudo ga gledati. Ovaj, volim i Seattle Seahawks, isto mi se sviđa Wilson vrlo. Nije on u procenama mnogih ljudi kao nije u toj kategoriji kao što je Brady i ovaj, Rodgers ili tako nešto, ali u stvari kad gledaš njegovu statistiku, on je fantastičan. I ta njegova dugačka dodavanja ovaj, prema Lockettu su stvarno ovaj, tako da tako je, ono, zavisi i kako koja ekipa i sezonu u sezonu neko izađe pa ga malo više. Ali ovaj, kažem, tu nije, tu bi to navijanje toliko nije koliko taj detalj koji vidiš, toliko tih detalja fantastičnih i tako. Sjajno. Eto, Vanja, si čuo? Još fanova američkog fudbala, ozbiljnih fanova američkog fudbala. Dobro, će pređemo na ta pitanja gledalaca. Probamo da budemo, onako da odgovorimo na što više, budemo kratki, ako koliko je moguće. Najbolji igrač sa kojim je igrao i koga je trenirao? Pa dobro, to je jedno, znači Igor je jedno i drugo. I pomenuo sam već Roljana, imao sam zadovoljstvo da igram sa njim.
ovaj, da ga treniram. To je druga pozicija, a golmanska pozicija. Ima tu puno golmana s kojima sam igrao, ali ovaj, i to što se desilo njemu, to tragično, to opet ima neko specifično mesto, zato njega pominjem, pored Igora. Najbolji golman i koga mu je bilo najteže da čuva u bazenu, to smo mi rekli. To smo već rekli. Najlepši i najteži moment u karijeri? Pa vjerojatno najteže bilo u toj Atlanti, ako sam rekao šta se sve tu dešavalo, ali ja to ne može da ne može ništa drugo da bude ovaj, da se izdvoji osim nego to. A šta se reče, najteži? Najlepši moment u karijeri. Pa najlepši ovo vrištanje u Los Angeles. Boli vrištanje u Los Angeles. Trener ili treneri koji su imali najveći uticaj, i to smo pomenuli, jel tako? Da li vam je žao što niste radili kao trener u srpskom vaterpolu? Samo se izvinjam, moram da pomenem ovaj, Nikolu Stamenića. Pomenuo sam ga u ovom kontekstu da je on nas klonio. Ovaj, Ratka sam pomenuo kao trenera. Nikad me Nikola nije trenirao, osim nešto individualno ovaj, u Partizanu, ali Nikola Stamenić je isto ovaj, neko kog mora da se pomeni kad već pomenjamo ovaj, trenere. Ja sam sa njim imao zadovoljstvo da mi je to rekord u jedan na jedan sedanju u restoranu, nam je rekord od 11 ujutro do 1 po ponoći, negde na Dunavu smo sedeli, nismo ni pili, nismo ni jeli, ovaj, njega je bolao nešto stomak, pa nije mogao, pa sam ja to ispoštao. Ne znam da li sam jednom usto možda udao toaletu i toliko koliko je to priča. Žao mi je što se sada malo izdvoji, teško je stupiti u kontakt. Ja bih volio da se družim sa njim i da zaista specifično. Sjajno. Da li vam je žao što niste radili kao trener u srpskom vaterpolu i da li vam se sviđa trenutna situacija na klubskoj sceni? Pa da, žao, nije žao. Ovaj, sigurno da bi bilo zadovoljstvo voditi ovaj, neku od ovih ovaj, generacija koje smo pominjali sada i Vujasinovićevu, Šapićevu i ovu sada. To je za svakog trenera ovaj, zadovoljstvo, čak više nego izazov, jer nema tu puno izazova, ovaj, osim ovo što sam rekao, da ih se skocka kako treba. Ali opet, ono što sam vam rekao isto ranije, da mislim da je u životu sve predodređeno, tako da ono što gledamo sad unazad puno, sve je okej. Aleksandar Pantić, ovaj interesno pitanje, on je momak koji trenira u Partizanu, isto otišao u Ameriku, sad ne znam tačno koja je generacija. Kaže, pošto je dugo radio u grčkom vaterpolu, kako je moguće da Grci nisu imali niti jednog levorukog igrača u poslednjih 20 godina? I da li misli da bi taj jedan dobar levorukog igrač napravio razliku i donio Grcima dugo željenu zlatnu medalju sa bilo kog seniorskog takmičenja? Pa sad zlatnu medalju teško. Ovaj, jer onu prethodnu generaciju koju sam pominjao, koja je bila vrlo dobra, oni su ipak imali veliku konkurenciju. U onim Mađarima, u Hrvatima, u našoj reprezentaciji, tako da oni nisu mogli ni medalju da osvoje, osim jedne bronze na svetskom prvenstvu. Tako da mislim da im levoruki ne bi doneo. Od sada pa nadalje je bitno kako će se razvijati. Oni sada imaju situaciju da mogu da osvaju medalje. Mađari nisu kao što su bili, Hrvati nisu kao što su Crnogorci, videli smo nisu, tako da oni su tu isplivali, imaće konkurenciju sigurno. Mislim, za Grke, kad se pomislavaju istu ovaj, rečenicu Grci i Hrvati, to je već odmah, ne možeš da kažeš da neće imati konkurenciju, naravno imaće konkurenciju, ali imaju sad dobru poziciju da se ova reprezentacija razvija dalje i sad tu sigurno da bi mi jedan levoruk igrač ovaj, pomogao, a zašto ih nije bilo, to zaista nisam niti razmišljao, nema ih ni u klubovima toliko, tako da. Sandi Mertelj piše slovenički pesivac, kaže, pozdrav svima, kaže, nedostaju ovakvi frajeri u i van bazena kao Dragan. Kaže, gde i kada igrao najbolji vaterpolo, pita Santi. Gde sam ja igrao? Da, gde i kada igrao najbolji vaterpolo? Pa, ne znam. Ako su me sa 22 godine proglasili najboljim na olimpijadi, onda bi trebalo da bude da je to bar zvanično ili nezvanično, puta nezvanično da. To bilo proglašenje.
sigurno na toj organizaciji smo se svi trudili da to bude najviši nivo, jer je jednostavno konkurencija te terala na tako nešto. Igrao sam sve utakmice, ja sam se svaku utakmicu pripremao, da imao sam baš na to priču mojim igračima i tražio od njih koliko sam mogao. Fudulis mi to ponovi ponekad, sad što sam ga pomenuo, grčki kapiten. Ja sam rekao da za svaku utakmicu mora da se pripremaju isto, mora da bude isti, potpuno isti zagrevanje i na suvom i u vodi, nebitno da li igraš finale olimpijade ili igraš neku utakmicu koja već unapred se dobija. Ja sam se uvek razgibavao na isti način da bi sebe uveo koncentraciju, da bi mogao da pružim svoj maksimum, jer sam igrao i da budem ja zadovoljan i igrao za ekipu i tako da sam se trudio uvek da igram svoj najbolji vaterpolo. Kaže Sandi, da li najbolji saigrač i najbolji protivnički igrač? Pa Bebića sam pominjao kao vrlo, vrlo zahtevnog iz pozicije odbrane. Tako da najbolji saigrač Igor, naravno, to je naša saradnja, je bila davala puno rezultata i sa SCR-om tu godinu kad smo igrali, zaista smo imali dobar rezultat. Nije tu baš bilo puno drugih pojedinaca, ali rolja na golu, ja u odbrani i organizaciji, a SCR u napadu, to je isto bilo onako zadovoljstvo. I naravno ima puno tu igrača, mislim, ta čita mlada generacija, to bilo koga da svoje čudo od igrača na svojoj poziciji, tako da je meni bilo zadovoljstvo da igram. Ja sam stalno, na primjer, imao golmane dobri za sebe. Krivokapića, Šoštara, Peskari, to što sam pomenuo godinu dana, a toliko u Kataluniji jeste Roljan, uvek sam imao golmane fantastične. To je privilegija. I ovo je olakšavajuće igre za sve nas. Čitav tim se osjeća drugčije kad imaš golmana pravog iza sebe, tako da... Tri najveće radnika među igračima, koje je trenirao? Pa dobro, ima tu puno igrača koje sam trenirao da nisu dostigli neki nivo po toj Grčkoj. Taj Roljan je bio čudo u smislu, on isto izlazio po diskotekama. Znači, on Igoru je bio najveći pratilac njih dvojice i možda je on Igore, ne možda nego sigurno, pošto je on bio domaćin tamo, ali je bio zaista radnik i spreman da, on je isto voleo da pobedu i bio je veliki motivator i tako. Pa mislim, svako ko je osvojio nešto je, svi ti momci u Kataluniji koje sam vodio, koji su posle bili petorica, šestorica, olimpijske pobednici, sigurno da su radnici čim su osvojili, došli na taj nivo da mogu da osvoje zlatnu medalju. Čekamo se još jednim pitanjem Aleksandra, naša Draga Milošević, koja nam uvek šalje zanimljiva pitanja, mnogo toga smo prošli kroz emisiju, sad trudim se da te previše ne zadržavam. Pa ide, ako ima nešto što vas mi nismo pitali, a da ste vi negde želeli da kažete, možda bi ovo sad bio idealan trenutak. Pa evo, ovo što sam pominjao Ratka, mislim, ipak kad se priča o našoj generaciji, Ratko je naravno tu vrlo bitan, on je nas isklopio na kraju krajeva. Mnogi mi pitaju kako Ratko, kako ste izdržavali to. Rekao sam vam da smo mi bili spremni da to sve izdržimo, pa onda smo izdržavali. Ne mogu sada kažem, bilo mi je teško. Želeo sam to i bio sam spreman na sve, tako da uopšte mi ne prolazi kroz glavu misao da je bilo teško. Pitaju o disciplini. Pomenuo sam i to, idite večeras na banket, možda popite, ne preterujte, pa ne ide, da ne bi gledao to pevanje pred njim kao neki inat, a u stvari za njega vidi da je na pravom putu. Skoro sam ovdje pričao neku priču, mi smo u Los Angelesu na pripremama i sad treba da se ide sa Amerikancima na neku zajedničku večeru s obe ekipe. I pa Škvalin dođe i pita Ratka, kaže, Ratko, imam ja ovde neku rodinu, puno ima tamo iseljenika naših.
kaže, li mogu da idem, pošto su me danas bazvali, ne mogu oni zbog posla i tako, mogu da idem da vidim rodbinu, kaže, ne može, kaže, mora cijela ekipa zajedno, nema izdvajanja, znaš. To je bilo pred utakmicu, trening utakmicu i kreće trening i negde pred kraj, u zadnjoj četvrtini ulazi jedna devojka, onako, vrlo zgodna. I sad, i mi, i Amerikanci, svi pogledom propratimo nju sad, iako smo igrali ipak, ili možda nešto bio zasad. Neka, znam da smo svi pratili tu devojku dok nije sela. I posle utakmice jedan od nas je došao do Ratka i pitao, kaže, Ratko, došla ova devojka zbog mene, mogu ja da ne idem s ekipom? On je rekao, može, naravno. Tako da je znao Ratko i prioritete koji su potrebni u svoj toj tenziji, u svim tim, da kažem, teškim stvarima koje smo radili, treninzima, pritisku, tenziji, da ipak treba malo i ventila neke, eto, to je eto jedna anegdota da kad pričamo o Ratku i svemu tome što smo mi prolazili, ono slikava šta smo mi sve prolazili i koliko je to zadovoljstvo bilo u ostvarivanju svega toga, o čemu je sad je to statistika neka i tako. Ima jedno pitanje interesantno, kaže, da li je tačno s Igor Milanović i Dragan kupovali zajedno uloške za obuću, samo što Igor uzima od desne, a Dragan leve, s obzirom da su imali isti problem sa nogom? Jeste, ili ako ja sad kupim nešto u Grčkoj, onda sačuvam to desni uložak pa donesem Igoru i tako. Sjajno ste vi sarađivali u svakom pogledu. Da. I ajde još jedno pitanje, ajde kažem, evo sve se trudim da budem kratak, kaže, šta je preporučen mladim igračima kada krenu u profesionalni vaterpolo? Pa sam mladi igrač, pa nek sasluša ovo što sam rekao i to... I to je to. Ako hoće da bude... Ja mislim da stvarno ima mnogo toga da se da se nauči iz ove priče i hvala i na edukaciji koju smo dobili generalno sa ovom ispovešću, zaista. Pa molim, i vi mene ste proveli kroz sve te godine, tako je da meni bilo zadovoljstvo da da se prisjećam opet ovih detalja i to nije baš des često. Tako da prijalo je proći kroz sve ovo. Hoćemo Saru za kraj. Naravno, porodicu. Za kraj uvek ostavljamo u porodicu. Koliko vam je ona bila bitna, koliko vam je bila podrška. Rekli ste nama pre samog intervjua da imate dvoje dece, pa evo da pomenemo i njih. Da, prvo ono što ste pomenuli, mog oca, tu njegovu žrtvu, naravno i majka imala žrtvu s ima što je bila kući sama dok je on bio sa mnom na treningu. Mm-hmm. Išli su oni na sve utakmice što smo igrali ovde u Beogradu. Preživljavali su sve to sa mnom. Deca, oni mi ponekad nađu nešto od tih nekih tekstova ili nekih slika, pa mi onda pošalju i ćerka moja i sin. Tako da, mislim, ne može da nije cela porodica uključena ako si ti došao na taj nivo i dosegao te neke rezultate, sigurno da je porodica uključena u tome i da i dalje taj pečat negde stoji i da se, znaš, malo pa se negde nešto pomene u tom kontekstu i znaš da si uradio nešto dobro i da to ljudima oko tebe znači i mislim da je to vrlo bitno za nas koji smo to uradili, a i za mlade koji slušaju ovo što mi svi pričamo, eto 50 i nešto snimali, to je, mislim, iz svakog tog razgovora mladi ljudi su mogli da čuju nešto bitno, ne samo za sport, ne samo ovi koji bi se bavili sportom, nego generalno to što su mi prolazili, to je bilo puno životnih lekcija i mislim da smo pripremljeni za život dobro od tih 9. 10. 8. 11. godine. Svi ti treneri su nas pripremali za život i tako sam ja kasnije pripremao moje igrače i ne znam koliko smo već da li prekoračujemo. Sećam se u Grčkoj imamo sastanak pred utakmicu, imamo uvek naravno pričam prvo pa idu uz neki šeme iz utakmice, onda jednom uzmem ovako pa im stavljam paralelne linije. Oni me gledaju ovako. Pa onda u paralelni stavim pravougaonik, pa onda ovde jedan pravougaonik preko ovih linija. I kažem, oni me gledaju dalje, ne znam. I kažem, ovo me je parking, iscrtan parking. I sad ova dva su se parkirala kako treba.
a ovaj što se parkira ovako, taj ne respektuje druge ljude. To je jedan od vas, pošto niko drugi još nije došao na bazen, posle će početi dolaze navijači. Ti ne možda budeš deo ovaj, timskog sporta ako ne razmišljaš o drugim ljudima. To je jedan crtica primjer, ali to je neke lekcije života. Znači, puno toga mladi mogu da ovaj, nauči sport. Dragane, nadam se da si zadovoljan ti pre svega sa ovom emisijom, da smo onako prošli jedno poglavlje ovaj, i da si ispričao manje više sve što si imao. A ako nisi, imat ćemo prilike da ponovo, ja bih volio da se ponovo nađemo na ovom mestu. Meni je drago, sam u slučaju, rekao sam već na početku, da postoji ovakav jedan podcast, jer vaterpolo ipak nije ovaj, u medijima toliko zastupljen kao što mislim da zaslužuje. A ovo što vi radite je zaista fantastično za naš sport i to što sport klub da me emituje ovaj, i utakmice ovaj, iz naših prvenstva i iz Kupa šampiona je prvi put da se tako nešto ovaj, dešava na našim medijima, tako da sam vrlo zahvalan sport kanalu koji radi toliko toga na promociji vaterpola. Ja mogu samo da ti se zahvalim za sve što si dao vaterpolu, svetskom vaterpolu, za sve što si dao srpskom sportu, da ti poželim da sve što budeš radio u nastavku svog života bude uspešno, poželim mnogo zdravlja i tvojoj porodici i iskreno se nadam da ćemo imati prilike da eto još neki put sednemo da razgovaramo o neki vaterpolu temu, iako ti nisi više u vaterpolu, ali i tekako imamo šta da pričamo vezano za sport koji si ti proslavio, koji i tebe proslavio u krajnjem slučaju. Hvala. Drago mi je bilo stvarno veliko zadovoljstvo pričati sa vama i tako da hvala vam na pozivu. Hvala puno. Saro, neću da najavljamo, imamo neke, aj možemo da kažemo imena. Ugostit ćemo u narodnom periodu Josipa Vrlića, ugostit ćemo Marka Avramovića, Dejan Stevović, dragi kolega koji se penzionisao i tekako ima šta priča o onome što se dešavalo u prošlosti, tako da će i on biti naš gost, ali vidjet ćemo kojim redom ćemo ovaj, zvati goste, s obzirom da je i ova COVID situacija taka kao jeste, tako da ne objavljujemo ništa, neka prate naš Instagram kanale ljudi, pa eto imaće, saznaće ovaj ko je gost naredne nedelje. To je to. Ništa ne bih dodala. Zahvaljujem vam se što ste bili naš gost, a do sledećeg podcasta pratite one koje niste do sada ispratili i vidimo se. Pozdrav!